na jednom hektaru u Novom Sadu, kad poplavi Dunav, doći ćemo ponovno toga, ali ovo je samo broj, na jednom hektaru može da se razvija milijardu larvi. Mm. Od toga će da se razvije milijardu komaraca koje će ostaviti 300 puta veće potomstvo bar. Postoje hemikalije u našem organizmu koje blokiraju čula komarca. Mm. I da ljudi koji to imaju, znači ovi popijem pivo, pa B vitamin, pa mlečna kiselina kada ne perem čarape, to jeste da privlači, ali zapravo pravi mehanizam, ona tvrdi da je to blokiranje čula. Znači, postoje ljudi koje neće komarac da ubode, mm-hmm. iako popiju pivo, njih neće komarac da ubode. A znači, pivo kad popiješ, privlači komarce, a? Pa to opet neki kažu. Ja. Nije dokazano. Nije dokazano. Ove, oni su odlični regulatori. Evo, regulatori populacije ljudi, možda je ovaj, malo nezgodno reći, ali oni regulišu brutalno, da, ali ni mi se baš ne razmnožavamo kontrolisano. Zdravo svima, dobrodošli u još jedan Agilast podcast. Kao i svaki put, pre svega se zahvalim svima vama koji ste nas zapratili na našoj YouTube stranici i omogućili našem kanalu da raste i da dođe do što većeg broja ljudi. Ukoliko to niste još uvek uradili, kliknite to dugmeće subscribe, zapratite nas i naravno, ukoliko vam se dopada sadržaj koji vidite, to jest čujete, lajkujte ga, podelite ga dalje, da svakako stigne do što većeg broja ljudi, pomognete našem kanalu da raste i hvala vam puno na tome. Također, hvala puno svima vama koji nas podržavate mesečnim donacijama na sajtu koji zove Patreon. Ukoliko želite da nas podržite na taj način, budete suverisni producenti ovog podcasta, obezbedite njegovu nezavisnost i dugovečnost, to možete raditi na linkovima koji se nalaze u opisu ove ili bilo koje druge epizode. Kliknite na link u opisu ove epizode na Patreon, pogledajte šta su opcije i hvala vam puno na podršci. Možda vam je jednostavnije ili lakše da nas podržite nekakvim jednokratnim donacijama preko PayPal ili možda čak kriptovaluta. Linkovi za sve su u opisu ove ili bilo koje druge epizode, bez obzira na platformu gde nas slušate, to jest gledate, i hvala vam puno na tome. Takođe, sve ovo ne bi bilo apsolutno moguće, kao što znate, bez naših dragih partnera. Prvo da pozdravimo naše partnere iz Volta. Svi verovatno ptice na grani znaju, ali bez obzira da ponovimo još jednom za one koji ne znaju, Volt je sajt za kućnu dostavu koji pored restoranskih usluga vam pruža još niz drugih stvari koje recimo mi redovno koristimo i koje su zaista jedna životna konvencija koja vam omogućavaju i olakšavaju svakodnevni život. Tako da čekajte link za Volt u opisu ove epizode i naravno ako pravite profil na Voltu, iskoristite promo kod sa imenom našeg podcasta Agilast, dakle promo kod sa imenom našeg podcasta Agilast i ostvarite 4 puta po 250 dinara popusta na prve 4 poručbine. Dakle, 4 puta 250 dinara popusta na prve 4 poručbine i promo kod sa imenom našeg podcasta Agilast. Također želimo se zahvalimo našem partneru iz Mazde. Kao što znate, svaki put pomenemo jedan od 5 postulata koji sačinjavaju core Mazdinog brenda i skoro i vrlo često, najčešće koristimo Takumije. Prosto zato što je priroda naših gostiju takva, a takav je slučaj i sa našim gostom za ovu nedelju. Dakle, Takumi majstori su ljudi koji su svoj profesionalni vek posvetili radeći jednu stvar pokušavajući da je dovedu do savršenstva. Znate ono pravilo 10.000 sati da biste postali majstor u nečemu? Evo ovde je slična stvar, dakle minimum 20 godina rada da bi se postao majstor u određenoj veštini koju naravno usavršavaš do kraja svog života, a Takumi kultura je ogromna unutar Japana i to je jedna od specifikacija, jedna od divnih stvari koje sačinjavaju njihovu kulturu. I to je nešto što Mazda implementira u svoje modele i u svoj princip rada. Čekirajte Mazdin sajt koji se nalazi u opisu ove epizode, pogledajte šta sve tamo imaju zanimljivo da vam pokažu, zaista su izuzetni. A naš gost je čovek koji je svakako Takumi svog zanata, jedan od retkih i jedna od vrlo značajnih osoba koja živi nekako u senci svakodnevnog života i obezbeđuje nam lagodan život, posebno u kritičnim periodima. Saznaćete vrlo brzo o čemu se radi. Dakle, u pitanju je profesor dr. Dušan Petrić, on je bio profesor na Poljoprivrednom fakultetu u Novom Sadu, inače je entomolog sa uskom specijalizacijom za komarce. Komarci deluju kao tema kada se pomene ljudima na najrazličitiji način zašto bi se neko bavio komarcima, ali ako malo bolje razmislite, zadržite se neku sekundu o toj misli, shvatit ćete da je tema važna, da je tema velika i da tema u velikoj meri oslikava i naš savremeni život. Komarci su uticali na populaciju ljudi u većoj meri nego bilo koje druge stvari na svetu, posebno recimo kada govorimo o malariji koja je verovatno ubila najviše ljudi u istoriji ljudske rase koju prenose komarci, takođe naravno zapadni Nil, takođe, dakle
vrlo su značajni, posebno invazivne vrste komaraca, klimatske promene takođe strašno utiču na njihovu populaciju, na njihovo rasprostiranje i na njihovu adaptaciju u budućnosti i samim tim na uticaj na ljudsku populaciju. Pored toga utiču i na ekosistem, pored toga što između ostalog su polinatori, hrana mnogim drugim živim bićima, posebno vodozemcima, tako da treba obratiti pažnju na komarce, a vrlo retko razgovaramo o njima. O komarcima pre ovog razgovora nisam znao ništa, sada znam mnogo više. Naš sledeći gost, profesor Dušan Petrić, tema su komarci. Uživajte. Možemo da počnemo. Dule, zdravo. Zdravo, Galebe. E, baš mi je drago što si uspeo da stigneš i hvala ti puno na tome. Počeli smo malo pre da pričamo i onda sam bio u fazonu čekaj stani, ovo nam je sve zanimljivo za razgovor. Zapravo, počeo si prvo od skakavaca. Yes. Tema je zapravo bila šta je to što se desi sa skakavcima da se pretvore u jata, zapravo te one horde velike se zovu jata. Da se pretvore u jata, jer sam ja čuo da oni prođu u stvari kroz neku fizičku, bukvalno metamorfozu, kada se dešavaju ta velika jata skakavaca koje uništavaju sve. Da, ta velika jata se formiraju obično do sada, je to bilo svake treće, četvrte godine. Približi se ovo mikrofon sebi malo. U zoni Saharskoj, južno-saharskoj, gde se sudaraju južni i severni vetrovi i dolazi onda do padavina ako je vazduh vlažan. I ta kiša koja se javlja ne svake godine izazove bujanje vegetacije i onda skakavci koji inače tamo žive i mogu da lete, oni skoče pa polete, ali ih nikad nema toliko. Da. Oni sad imaju obilje hrane kojom se hrane i dođe do stvaranja, do bujanja broja skakavaca i taj njihov, onda ima, da, metamorfozu si spomenuo, da, da. Insekti svi prolaze kroz metamorfozu, skakavci su, ajde da im kažemo, niži insekti ili heterometabola, bez potpune metabole, oni prolaze kroz, imaju jaje, iz njega se ispili larva i onda se od larve larva se pretvori u odraslog. Jasne. Drugi, viši insekti, komarci, o kojima ćemo pričati, imaju još jedan stadijum, lutku. Aha, da. I to je njihova velika evolutivna prenos, ali o tome ćemo kasnije. Jasne. Znači, larve skakavaca se skupljaju u ogromnom broju na toj relativno maloj površini. Jedan moj prijatelj, Clive Bowes, Englez, je bio tamo i kaže, čuje se kako hodaju te larve. Jer i one hodaju tražeći hranu. Aha, aha. I onda kada se dodiruju stalno, menja se njihov metabolizam. Znači na osnovu kontakta i prisustva drugih? Na osnovu kontakta i prisustva drugih menja se njihov metabolizam, menja se njihova boja, malo i morfologija. I onda kad se one preobraze u odrasle, prvi koji poleti povuče sve ostale za sobom. Aha. I oni idu kao gusenice, nešto slično gusenici, tako da ako voziš bicikl u jato skakavaca, prvo kog udariš glavom, udarit ćeš u guzu, a ne u glavu. Zato što ta gusenica je uvek malo pomerena napred i onda idu i vraćaju se nazad da bi sleteli na zemlju. Aha. A čim izađu iza jata, oni više nemaju taj kontakt sa ostalim jedinkama vizuelni, oni se vraćaju. Oni, čim nema nikog, oni lete na drugu stranu dok ne nađu ponovo jato. I tako se to održava zajedno. Wow, sad je pitanje, otkud ta metamorfoza, u smislu, šta znači menjanje boje? Da znamo zašto boju menjaju. Menjaju boju da bi brže se razvili. Jer kod insekta temperatura igra veliki značaj u razvoju. Znači, ako je temperatura vode, recimo, 24 stepena, onda će larva komarca da se razvije za 6 dana. Ako je temperatura 10, onda će trebati 20 dana i više. Znači, oni se boje da će hrane nestati. Da, da, da. I moraju što brže da završe razviće, što brže da dobiju krila. Da bi poleteli i tražili hranu. I onda to utiče na boju njihovu. Da, to utiče na boju. Boja tamnija privlači više sunca i sve se zagreva, sve se ubrzava i onda oni imaju vremena da pojedu sve i završe, a da ne ostanu bez hrane. Wow, neverovatno. A sad to njihovo kretanje, neke predikcije kretanja postoje, da li znamo na osnovu čega se kreću, kuda se kreću, kako se kreću, zašto baš tuda? Postoje, da. Postoje, mada oko toga ima puno nesuglasica. Jedni istraživači smatraju se
koriste te vazdušne struje koje prevladavaju u tom regionu to vreme, ali drugi misle da oni lete zapravo prateći neke druge stimuluse. Za skakavce nisam čuo još da su otkrili da li je to veter, samo veter ili ne, jer ako komarac traži nekoga, on nikad neće leteti niz veter. Zato što on traži ugljen dioksid, recimo. Prvo što oseti od nas je ugljen dioksid. Da. Da bi našao oni ugljen dioksid, on mora da leti uz vetar, jer taj što ispušta ugljen, izvor ugljen dioksida je uz vetar. Da. I on tu leti, opet nasumično, tražeći i polako sužavajući neku vrstu lepeze dok ne dođe do čoveka, ovce ili čega već. Jasno. Tako i ovi skakavci, ako lete, trebalo bi da lete uz vetar, ako traže hranu. Da. Ako samo im je bitno da ih nešto negde odnese na drugo mesto, onda će da se prepuste vetru. Oni će i dalje biti orijentisani uz vetar, ali pošto je vetar, brzina strujanja veća od njihove brzine leta, oni će da idu unazad. Leteće napred, ići će unazad. A kako nastaju ove velike jata skakavaca tipa u Sjedinjenim Američkim Državama ili na tim mestima? Pa, na sličan način. Znači, negde je bilo negde suša vladala 2-3 godine i onda je jedan put pala velika kiša. U trenutku kada su se larve razmnožavale. Da, u trenutku kad su larve bile tamo ili jaja, jer oni položu jaja u zemlju. Da. A teorija postoji ispitana za leptire, noćne leptire, i to su radili kolege u Engleskoj, ja sam jedno vreme radio sa njima, u observatoriji Jodrell Bank su kačili na tanku žičicu noćnog leptira, živog naravno, i onda su simulirali zvezdano nebo, pošto tamo može se simulira unutra zvezdano nebo, i gledali šta ovaj radi. Da. I onda su videli da on zapravo svake noći pređe neki polukružni put, što znači da prati pomeranje ili meseca ili zvezdanog neba, pošto sve rotira, jer njemu nije bitno da li će, koliki će put proći, njemu je bitno da ne prelazi isti put, jer ženka traži mesto gde će položiti jaje, leptir. I to je neka biljka. Znači, ona treba bude sigurna da neće sutradan preći isti put koji je prešla juče. Ništa drugo. Ne zanima je kako će leteti. To je toliko fascinantno. Zapravo, kada uđeš u svet entomologije, nauke u insektima, znači u svet insekata, otkrivaš pravilnosti, zakonitosti i evolutivne aspekte koji su toliko drugačiji od svega što mi znamo, da je to kao svet vanzemaljaca. Jeste, i oni su to doveli do perfekta. Prvo što imaju ta čula koja su čuvena, verovatno ste svi čuli od osetljivosti receptora kod insekata. Evo, pričali smo o noćnim leptirima. Komarci mogu da razlikuju svetlo od tame pri svetlosti intenziteta četvrtinu svetlosti zvezdanog neba, znači kad nema meseca. To je strašno nizak intenzitet svetlosti i oni mogu da onda traže ono što već traže noću, i to rade slično ovom stroboskopu. Stari gramofoni su imali onaj sa strane jedan zrak svetla, a ovaj tanjir im je bio ugraviran sa nekim kvadratićima različitog položaja. I onda je to, ti kvadratići prolaze pored svetla i na osnovu toga gramofon, dobar gramofon, reguliše brzinu okretanja da bude super konstantna. Da. Komarci i ovi svi noćni insekti mogu da vide na osnovu te četvrtine svetlosti zvezda kako se teren ispred njih prolazi i menja. I oni traže nešto novo. Znači, opet i oni lete preko nečeg novog. Da, ali to znači da mapiraju teren također. Da, oni mogu da vide da se pomeraju i kuda se pomeraju. Wow, to je čudno. Mada slabo, insekti slabo vide. To im je samo pomoćno čulo za ovo ostalo. To im je pomoćno čulo, ali razvijeno do perfekcije kod noćnih insekata da urade ono što hoće. Pričat ćemo radno kasnije o tome šta hoće. Pre nego što počnemo, pitanjice jedno. Kako ljudi reaguju kad im kažeš da se baviš insektima? Pa kad im ljudi koji te ne poznaju. Kad im kažem da se bavim insektima, to još i prođe. Ali kad kažem da se bavim komarcima, onda su zapanjeni. Kad neko se bavi komarcima. I to je najveći problem ovih drugih koji se ne bave komarcima, hoće da reše
problem komaraca, svi misle da je to jednostavno i da svi, oni već sve znaju o komaracima i onda prave greške. Naravno. I onda prave greške, da. I onda ne shvate da neko time zapravo mora da se bavi. Yes. E, ali sad ćemo da saznamo kako si ti stigao do toga da se baš komarcima baviš od svega. Ove, ti si iz Novog Sada ili... Ja sam rođen u Pančevu. U Pančevu, aha. Prva tri, počeo sam treći razred gimnazije, onda sam prešao... U Novi Sad. U Novi Sad, da, roditelji su se preselili. E, kako dođu insekti u životu čovjeku? Kako sam ja uzeo svoj život, pa ono što bi rekli Vikinzi, sudbina je sve. Pa da, bilo je dosta slučajnosti i ovaj, naravno posle, u gimnaziji sam, tate, nastavnik fizičkog bio vaspitanja, aha. Mama je išla stalno sa nama, jer tada u to vreme su sve škole išle i na letnje, i kampovanje, i na zimsko, ko je mogao, ko je znao da skija, i onda smo išli zajedno, i mama i tata i ja smo onda pešačili puno sa svim ostalim đacima, školarcima po prirodi, i meni se to jako svidelo, onda je završio osnovnu školu, otišao u gimnaziju, tamo sam voleo fiziku, matematiku i biologiju, i onda sam rešio da se upišem na poljoprivredni fakultet, zato što je ovaj, uglavnom bio uticaj roditelj, jer biolozi tada nisu mogli lako da nađu posao, pa kaže, ajde ti uzmi ovo. A na poljoprivrednim fakultetima svim našim ima jedan smer koji zove zaštita bilja, da. Sada je to se zove fitomedicina, ali ovaj, fitomedicina, da. Zaštita bilja je imala puno predavanja i ovih posebnih kurseva vezane za mikroorganizme, znači virusi, gljive, tako dalje, za insekte pre svega. I to je bilo, imali smo jedno 7 semestara o insektima samo. Wow. Da. Mi smo uglavnom učili ovaj, ono što čovjek zove štetne insekte, mada ja to ne bih radio tako na taj način, ali nema veze. Ali bilo je puno... Kako bih ti podelio? Pa ja bih podelio, ne bih delio uopšte da su insekte. Na korisne štete. ne bih delio na korisne štete, jer to je naše gledište, čovjekovo gledište, o, to su insekte. I svi su i korisni, a mogu da budu i štetni, i ovi korisni. Tako da, ovaj, i onda je me zapazio jedan profesor, Tihomir Stojanović, koji je predavao deo te entomologije, i baš kad sam ja završio, došao je profesor Živko Srđić, koji je bio profesor na univerzitetu u Ženevi, još Švajcarskoj, i došao da predaje entomologiju na naš fakultet. I on me pozvao na razgovor, i ja primljen sam tada, i tada počinje zapravo prava ljubav prema entomologiji, što je profesor Živko bio fantastičan stručnjak. Ja. I dobar I kako je išlo sad ono usko, uska specijalizacija, usavršavanje zapravo u konkretnim oblastima? Jeste, pa to je krenulo od samog početka, zato što je trebalo zaposliti jednu osobu na mesto otvoreno u Zavodu za proučavanje i suzbijanje komaraca koje postoje na Poljoprivrednom fakultetu. A on je postoje tamo zato što je prvi upravnik Instituta za zaštitu bilja bio akademik Pavle Vukasović, koji je zaslužen za eradikaciju malarije iz Srbije, tako da on negovao taj deo, to se zove medicinska veterinarska entomologija, insekti koji uglavnom prenose bolesti ili parazitiraju životinje i ljude. On je to negovao i onda je na Poljoprivrednom fakultetu osnovano taj Zavod za proučavanje i suzbijanje komaraca, i u to vreme pokrajina je podržavala, imala dobre veze sa francuskim organizacijama za suzbijanje komaraca, i mi smo tada bili drugi u Evropi, Vojvodina, koja je organizovala suzbijanje na naučno zasnovanim osnovama u Evropi. Prvo Francuzi, pa mi, pa onda ubrzo Nemci sledeće godine. Tako da, to je istorija. Tako sam ja počeo da radim na komarcima. Niko me nije ni pitao. Samo kaže, ti ćeš mali to da radiš. Kada je to bilo? To je bilo 81. godine. Znači, narednih, boga mi, 43 godine ostade ti sa komarcima. Da, da, da. Ovaj, i za te 43 godine, koliko sam ja sad pripremajući se uspeo da shvatim, puno toga nam je dalje misterija. Naravno. U vezi sa komarcima, o njihovim uzajamnom odnosu među različitim grupama komaraca, o evoluciji komaraca, o vektorima širenja zaraznih bolesti, ishran, mislim, svašta nešto je zaista i dalje misterija, što je neverovatno kada posmeta čovek, da, jer komarci su, koliko sam shvatio, najveći
ono, tihi ubica, znači najveći ubica u istoriji ljudske civilizacije, u istoriji ljudske rase, mislim da je najveće smrti, skoro pola svih smrti na svetu ikada koje su se desile, malarija je odnela. Jest. A nju prenos... Kuga. Kuga, da. Šta ćemo da, ovaj, i komarci su ključni za razumijenje. Komarci ne prenose kugu, ne prenose kugu, prenose melori, da, prenose malori, ali da. Insekti prenose, znaš, e. I ovaj, su ključni za razumevanje istorije ljudske, i uticali su na civilizaciju toliko, a zapravo puno toga još uvek ne znamo. I onda se postavlja prirodno pitanje, šta su komarci? Odakle su komarci? Kako su nastali komarci? Mm-hmm. Koliko se zna? Komarci su insekti koji familija koja one pripadaju se zove kulicide. Mm-hmm. Oni pripadaju redu dvokrilaca ili diptere, a red se zove dvokrilci zato što samo prednji par krila, i svi insekti imaju dva para krila, mm-hmm. i obično oba para nekako služe prilikom leta. Naravno, ima insekata koji nemaju krila, ali to je prilagođavanje na parazitski, recimo, način života. Ove diptere imaju samo dva prednji par krila, a drugi par krila je modifikovan u neku vrstu senzora za koji prati let. Znači, zove se haltere ili njihalice, i prema položaju njihovom insekt može da zna koliko brzo leti, gde leti, kako mu stoji telo i tako dalje. Ali, znači, oni su dvokrilci. Familije, komarci su nastali pre jedno 217 miliona godina. Wow. Yeah. Znači, u to vreme su jedini izvor, većinom su se hranili na ovim vodozemcima. Mhm. Onda su krenuli dinosaurusi, posle toga i gušteri ovi kopneni, ali nema direktnih dokaza da su se hranili krvlju dinosaurusa još, onda je moguće. I onda su, to su bili preci komaraca. Kako su nastali i počeli da se hrane krvlju, opet, ne znam se, sa sigurnošću, moguće je da su nastali od ovih insekata koji su hranili biljnim sokovima. Aha. Jer i sada, tokom leta, možete osjetiti ubode stenice koje se inače hrane sokovima biljaka, ali kada nema vode i nema sokova kojim bi se oni hranili, oni probaju da vide šta mogu kod nas da nađu. Mm. I oni bockaju. Znači, oni usni aparat mora tog insekta, skakavac ima usni aparat za grickanje. Znači, on odgriza, jednostavno sažvaće list ili šta već, list trave koji jede. A ovi insekti koji se ili bodu pa se hrane sokovima biljaka, ili bodu pa se hrane sokovima drugih insekata ili životinja, uključujući čoveka, moraju da imaju usni aparat koji liči na iglu. Mm-hmm. Da bi proboli kožu ili biljno tkivo i našli ovaj kapilar ili neki sprovodni sud kod biljke, ako se tako hrane. I znači, teorija je da su postali od tih insekata koji su se hranili biljnim sokovima, imali taj usni aparat kakav imaju stajnice danas ili lisne vaši. Mm-hmm. A druga teorija je da su nastali od insekata koji su hranili krvlju drugih insekata. Okay. Koji opet moraju da imaju taj usni aparat. Mislim, možemo samo da spekulišemo, ali... Da, zanimljivo je što obe teorije imaju smisla. Jeste. Jer je to stvari koje sam također saznao, dakle, ni komarci nisu sigurni od komaraca, zato što postoje komarci koji se hrane isključivo krvlju drugih komaraca, a one, odnosno krvlju koju su drugi komarci. Pa to je jako retko, ne znam, odakle si našao taj izvor, to je možda bila slučajnost. Ali da. Ima druga jedna grupa, veoma bliska komarcima, koji se zovu familija Ceratopogonide, ovi... Englezi zovu no sims, zato što su jako mali, ne mogu da se vide, ili ovaj, ali tu samo jedna familija i kulikoides, da. A onda kulikoides se asocira na kulicide. Aha. Samo ona se hrani krvlju ovaj, životinja i čoveka, da. Svi ostali se hrane krvlju ovaj, insekata, mm-hmm. i mogu da se hrane na komarcima. Ja znam za to, a za komarca... Pa da, možda sam, vjerojatno sam na to, na to sam vjerojatno naleteo. Ovaj, ali ali mogu da se hrane komarci, nekad da se hrane, recimo, zabeleženo se hrane krvlju bogomoljke. Mm. I to je jako mene bilo zanimljivo, kaže, uvek se nađe bolje. No, nikad ne možeš reći, ja sam najbolji. Ni njego što nije rekao, da. Ni komarci nisu rekli. Da. I zato su tako i uspešni. Ovaj, s druge strane, takođe, velika većina komaraca u suštini se hrani isto tako biljnim sokovima i služe kao polinatori, što recimo nisam znao.
Mislim sad koliko u kom procentu i u kom stepenu su oni polinatori, koliko je značajan taj postotak, ne znam, ali nisam znao da su da nema podataka koliko su značajni, ali jesu jako značajni, jer mužjaci komaraca se ne hrane krvlju. Njima je ta iglica zakržljela i oni ne mogu da ubodu. Da. Ali imaju cevčicu, iglica se nalazi u jednoj cevčici i oni s tom cevčicom poput slamke mogu da se hrane nektarom. Da. Znači mužjaci se hrane samo nektarom i prilikom toga oprašuju cvetove, a koliko su značajni može da ti kaže moj podatak da na jednom hektaru u Novom Sadu, kad poplavi Dunav, doći ćemo ponovno toga, ali ovo je samo broj, na jednom hektaru može da se razvija milijardu larvi. Od toga će da se razvije milijardu komaraca koji će ostaviti 300 puta veće potomstvo bar. Wow. Znači, to su brojevi neverovatni i sigurno je da imaju veliku ulogu u polinaciji bar tih biljaka koji se nalaze oko mesta gde se razvijaju njihove larve. A ženke moraju da se hrane krvlju da bi formirale jaja. Da. Opet ne sve. Neki komarci su se opet prilagodili tokom evolucije na život u prostorima gde neće moći da nađu krv. I da bi pokušali da nastave generaciju, njihova ženka može prvo jajno leglo da položi bez uzimanja krvi. Drugo ne može, ali ona ostavi potomstvo. Da. Pa će se možda taj prostor otvoriti i sledeće jedinke će naći krv. Takvi su ovi naši kućni komarci koji prenose ovaj virus zapadnog Nila. Da, da. Oni mogu da prvo jajno leglo polože bez uzimanja krvi. I to je opet jedan način adaptacije. Nema takvih puno vrsta, ja mislim oko stotinak od 3600 vrsta koliko je otprilike do sada opisano u svetu, stotinak svega je autogeno. To se kaže autogeno, mogu da polože prvi obrok bez krvi. Znači, možda je ta teorija ipak bila da su se oni hranili biljnim sokovima, pa da je ovo kod mužjaka taj... Jer kod insekata obično oni organi koje imaju, koji su nasledili od svojih predaka, zakržljavaju. Aha. Kao na primjer... buva. Buva je imala krila, ali zbog toga što vodi parazitski život... Njove krila nisu više bila potrebna. Tako da su nestali, kao i ove vaši čoveka, one stidna vaš i takve stvari. Da, da, da. Ima puno insekata koje vode parazitski život, koji su sekundarni. Znači, prvo su imali krila, a onda su ih izgubili. A to da su imali krila, zna se analizom embrionalnog razvoja, onda se vide za četci krila i sve što bi moglo da kaže na to da su nekada da su ih nekada imali. Kako je onda izgledala evolucija komaraca koja je nama poznata, u smislu aj sad možda ne od čega su nastali, kada su nastali, kako je izgledao njihov morfološki ono evolutivni razvoj kroz vrijeme? Pa oni su prilično slično izgledali sve ovo vreme. Da. Znači savršen dizajn su imali od početka i onda kao ti počeci se vezuju, već su vezani za ishranu ženki krvlju domaćina i kažem to je samo potrebno da bi razvila jaja. Inače ženka isto živi na nektaru. Ona ne mora da se hrani krvlju, ona samo neće umreti. Da, samo kada je potomstvo u pitanju, ona uzme krv, ti proteini se pretvore u proteine jaja i kad položi jaja, ona opet može da uzme krv, da ponovo položi jaja i tako dalje. Sad ovi naši komarci žive oko mesec i po dana i to je nešto, kad je opet sve zavisi od temperature, ako je temperatura kakva treba bude leti, onda se taj jedan ciklus od uzimanja krvi do polaganja jaja do sledećeg uzimanja krvi traje 7-10 dana. Znači ako ženka živi mesec dana, tri puta može da položi po 200-300 jaja. Wow. To je neverovatan potencijal. Znači jedan insekt, jedan komarac na tebi otprilike hrani 3-4 puta u toku meseca. da, pa kažu za muve neko je računao pažljivo, pa je izračunao da jedan par muva koji počne da se razmnožava početkom sezone, znači negde u aprilu, ako da nema prirodnih neprijatelja, da nema smrti, znači da sve što oni proizvedu živi, da,
do kraja godine bi prekrili celu zemaljsku kuglu sa muvama u debljini od 20 cm. Wow. Eto, to je potencijal, samo to se nikad u prirodi ne dešava, baš zato što je u prirodi prilično sve dobro regulisano. Da, priroda je prilično surova. Sve do sada je prilično dobro regulisano. A koji je životni vek muve? Životni vek muve, ja ne znam tačno, nekoliko meseci. Mesec, nekoliko meseci jedna pa muva da, može. Zavisi da se od neke muve prizemljavaju kao odrasli. Neki komarci prizemljavaju kao odrasli jedinke, onda oni žive 7-8 meseci. Aha, znači komarci mogu da prizemljavaju? Kao odrasli mogu. Evo taj domaći ovaj, kućni komarac koji prenosi zapadni Nil, on prizemljava kao oplođena ženka. Mm, da, o tome ćemo također govorimo zato što su i klimatske promjene prilično uticale. Yes. Sada nije ništa neobičano vidjeti komarca u novembru, na primjer i januaru mjesecu, što je dosta bizarno, a sigurno ima značajan uticaj ovaj, na ekosistem i na, na kvalitet našeg života, ali doćemo do toga. Sad, gde su, odakle su komarci potekli? Da li se zna kao kojima je ono prapostojbina ili su simultano možda širom sveta? To je, opet ne zna se. Ne zna se. Ali tada je to sve bilo celokopno na zemlji, to je Gondvana bilo tada. Pangea, da. Pangea, da, da, Gondvana, oni, to je bilo zajedno i onda je počelo odvajanje. Komarci su nastali pre nego što je počelo odvajanje kontinenta. E, onda se dokazano je da se neki koji su se postojali i odvojili su se i ostali u delu Amerika, da su to neki sasvim drugi rodovi od onih koji su u Australiji i da tih što su se razvili u Australiji nema u Americi i tako dalje. Da, kasnije je došlo do specijacije. Ovaj, ali... Koliko su velike varijacije među njima? Dakle, i po veličini, i po funkcijama, po osobinama to jest. Da, dakle... pa... Pošto ono, ih ima 3200 ili koliko 3600, već? 3600. 3600 ovaj vrsta komaraca. Više, da. Dakle, 3600 za koje znamo. Za koje znamo, da, za koje znamo, od kojih oko stotinu i nešto do 200 piju krv. Je, od ne, piju svi krv. Svi piju krv. A ovih stotinu do 200 je značajno, opet, po čovekovim kriterijumima, zato što prenosi, mogu da budu vektori bolesti. Aha. Ili da uznemiravaju čovek. Dakle, 200 od tih 3600 je značajno za nas. Jest. Ja, tako da, kad hoćemo da satremo sve komarce, moramo znamo da će biti 3400 njih nedužnih, koji go 200 je pokvarilo celu zabavu. Yes. Zabavu za sve. A, dakle, koliko su velike varijacije i razlike među njima? Pa nisu prevelike. U veličini možda nekoliko milimetara svega, ali ovaj, veličina jako zavisi od hrane koja je dostupna larvama. Aha. Tako da mi možemo da imamo jedinku iste vrste, koja je 4 milimetara velika ili čak i 3 i 6. Znači duplo veća mužjak ili ženka zato što se larva dobro hranila. Aha, dobro. A ovaj... E sada? I da, razlike u ponašanju, opet ima naravno mnogo razlika, možda je najdrastičnija ta što ima jedan rod toksonihites, čije se ženke ne hrane krvlju, ni mužjaci, ni ženke, a larve su predatorske, jedu larve drugih komaraca. Aha, da. Ima još dva roda, ali i ovi svi drugi komarci, koji su kao normalni komarci, i kod njih može doći do kanibalizma kada nema dostupne hrane. Da. Video sam te neke eksperimente zapravo kako su ih snimali. U laboratorijama su uspevali komarce da povežu na neke tanke niti i onda ove koji polažu jaja i onda su bili ti predatorski koji zapravo čekaju ove da vide gde će da polažu i onda kao praćkom bacaju svoje jaja na površinu vode. Potpuno sumanuto izgleda zapravo to njihovo ponašanje. Yes, da. Yes. Potpuno sumanuto izgleda to njihovo ponašanje i onda oni hvataju i jedu larve ovih drugih komaraca u fazama njihovog razvoja. Yes. Pritom te faze su također zanimljive, način na koji se one povezuju i uzimaju vazduh, jer su pod vodom u suštini, ali dobro, doći ćemo i do toga. Činjenica da su oni dvokrilci, njihov let čini specifičnim, ali taj let ima još neku funkciju osim samo leta. Da, jedno 10 godina taj let komarac je jedan američki autor podelio istraživački i on ga je nazvao apetitivni. Istraživački je taj koji sam opisao kod leptira i skakavaca, oni lete da bi prelazili distanci, istraživali nove prostore, ali kad osete stimulus, to onda prestaje da bude, taj istraživački let može da bude čim se oni izlete komarci iz ovaj, vode, iz lutke, pa lete prema ovaj, svetlom nebu, ako pored močvara obično ima ili žbunje ili trska, i onda je razlika tamno, svetlo,
vidljiva uveče i oni svi uglavnom uveče izleću, da bi ih veter poneo negde. Aha, da. Čim osete nešto, ako su gladni, onda... A gladni su, čim osete ugljen dioksid, da. Onda oni počinju da tragaju za tim. Onda više nije bitno kuda veter duva, onda idu uz veter uvek, da bi našli taj izvor. A njihova čula su opet fantastična. Nemam podatak za komarca, ali imam za gubara, recimo. Mužjak gubara koji traži ženku. Jer ženka... Šta je gubar? Gubar je jedan leptič, je gusenica, kada se prenamnoži isto uništi hrastove šume i šta god, jedu ko skakavci otprilike. Da. I mužak može da detektuje jedan molekul feromona. Feromon je substanca koju ispušta ženka da bi privukla, odnosno da bi je mužak našao u šumu. Jasno, da. Jedan molekul u kubnom metru. Wow. Može da oseti i onda da oseti povećanje broja molekula i da nađe ženku na 5 do 10 km u šumi. Neverovatno, čoveče. Kako, šta ti je? Šta ti je? Komarac sigurno ima nešto slično, ali u principu ne oseti, ne može da nađe izvor ugljen dioksida sa udaljenosti veće od 20 do 50 metara. Kada priđe blizu, a blizu znači metar recimo, onda već može da osjeća druge miruse, onih smrljivih čarapa, ove Grete Garbo, to je bila čuvena priča. Jer i ovi ti dženski, ovi hormoni kažu da je predlaži komarice. Onda već može da osjeća mirise, oktanol koji se nalazi u znoju, aceton i temperaturu. Da. I onda može da zna da li je to što njemu treba, neki se hrane samo krvlju ptica, pa ako je to došao blizu čoveka, taj će da se vrati i da traži novi izvor ugljen dioksida. Da. Tako, otprilike to funkcioniše. Šta sad sam htio nešto da reći, ali dobro. Nema veze, setiš se. Sad je to zanimljivo, na osnovu čega, da li znamo kako se desila ta podela specifičnosti koja krv, odnosno krv kojih živih bića njih zanima. Znaš, kako se recimo komarac specializovao za pticu? Na početku se pretpostavljalo, nije bilo ptica kad su se ovi prvi razvijali. Tako da su oni se hrane nečim drugim. Pa su onda počeli, posle onog kataklizme dinosaurusa, onda su počeli da se razvijaju i sisari i ptice. I onda su komarci počeli da se hrane sisarima i na pticama. Pa ovi što su se kasnije razvili opet, i onda su počeli i ptice i sisre da dobijaju sve veći broj vrsta. Da. I onda se to dešavalo verovatno prema najdostupnijem domaćinu na teritoriji gde su oni bili. Da. Verovatno. Verovatno, da li nemamo pouzdane. Nemamo pouzdane dokaze. Da, zanimljivo. Jer je ovde ista vrsta komarca, recimo u okolini Subotice i u ovde, kako se zove, Obetskoj bari, recimo, se drugačije ponaša što se tiče stratifikacije. U Obetskoj bari radili smo istraživanje u visokoj hrastovoj šumi, a tamo je bilo niska vegetacija sa svega nekoliko drveća gde su se gnezdile ptice. Ovde gde su se gnezdile ptice, ti kuleksi koji se hrane krvlju ptice bili su najviše grupisani tamo, a u Obetskoj bari su bili više grupisani bliže zemlje, pošto su verovatno tu počeli da se hrane i krvlju divljih svinja i drugih sisara. Da. Znači oni mogu relativno brzo da se adaptiraju i to je opet velika prednost insekata. Da, i komaraca pre svega, zato što su nam oni tema, jel te? Dakle, njihova mogućnost adaptacije. U samoj morfologiji, zadnje krila su se pretvorila u te nekakve antene. Njihalice, to nisu, može i antene, zašto mi ih zovemo haltere ili njihalice, zato što antene kod insekta znamo šta je, one se nalaze na grani i one su isto prepune senzora koji mogu da registruju isto brzinu vazduha kada komarac leti, kako se savijaju, tako jedan čulni aparat dole reaguje na to, a ove haltere su isto bogate receptorima i one izgledaju kao štapić sa otežalim vrhom. Tako da su vrlo osetljive na svaku promenu položaja tela. Jer taj teži vrh pomeri štapić, a dole je najviše receptora i onda receptori kažu komarcu kako se taj štapić pomerio i on zna da svoj položaj u prostoru odredi. Da, čovjek. A sada,
ta njihova iglica, sisaljka, usta, zapravo njihova način koji ishrane, ona deluje vrlo jednostavno, ali taj mehanizam je strahovito složen. Ove, i u nje sastoji se od nekih šest različitih različitih delova. Ove, od onog motača, od ovih koji razdvajaju, pa ne, sad, ajde sad ti, pošto ti to naravno znaš, objasni, kako izgleda zapravo mehanizam usta, odnosno jednog komarca. Da, pa znači komarac je osetio ugljen dioksid, došao je, temperatura je dobra, miris je dobar, znači to je krv koju hoću, i onda je sleteo, i onda je sad opet se različito ponašaju, neki sleću, ovi kuleksi sleću tamo gde je temperatura malo veća, to su zglobovi, i oni kad u bodu, običnom bodu oko zglobova i strašno to svrbi, i dosadno su ovi rečni komarci kojih ima gomila kad se Dunav izlije, oni su onako mnogo brutalni, te ženke brutalno napadaju bilo gde, odmah zabadaju, sisaju sve što mogu odmah, i ovaj, to je to, ali naravno prvo moraju da vide da li tu ima krvnih sudova ispod, a onda te četiri iglice, dve probijaju, dve šire kožu, to su tanki stileti ti, a ovaj jedan deblji labro epifarynx, on ima na svom vrhu opet senzore kojima će naći kapilar. Kada već uđe u kožu, on, on traži kapilar i kad nađe kapilar, onda je to to. Onda i postoji još jedan stilet koji luči pljuvačku, to je hipofarynx, i on luči pljuvačku da se krv ne bi zgurušila, pošto su kapilari vrlo mali krvni sudovi, da ne bi došlo, da bi on mogao da usisa krv, onda se luči pljuvačka i tu je opasnost, pogotovo kad se radi o virusima i o malari, da se sa pljuvačkom u telo tog novog domaćina, domaćinje one gde se, na kome se komarac hrani, ubaci virus ili bilo što drugo. Da. Pritom, pored tog antikoagulanta koji ima u sebi, on takođe sa sobom i pored potencijalnih virusa o kojima ćemo govoriti, koji su nam isto opasni za nas, oni u sebi takođe sadrži i neku vrstu, nije anestetik, ali nešto što zapravo sprečava da osetiš da ti se nalazi na koži. To je tipično za stenice više, one bed bugs, one što imamo problem sada i u Srbiji, ja mislim u hotelima, to se ponovo javlja, bilo je nekada, pa sada, jer one se sporije hrane i one hrane se na ljudima koji spavaju i njim, oni imaju taj sastojak pljuvačke koji ukloni bol i ne osjeti se. Komarci ne, ne toliko. Nemaju, nisam znao, mislio sam. Neki ne, ja mislim da se osjeti to, bar ja osjeti. Da. Pa vrlo često se ne osjeti, ja sam zaticao komarce, ono, kao, da ga ne primetiš. Vidim ga i gledam kako sisa krv i ne osjećam ga uopšte. Analgetik možda ima. Neki ne, da. Također zanimljivo kada se posmatri ti snimci da su zapravo te njihove, one deluju dosta kruto, ali zapravo su jako fleksibilne i pod, ispod kože vidio sam te snimke, da, oni traže, traže kapilar, da. I nisu uvek uspešni u tome. Nisu. Što znači da moraju ponekad više puta da ubodu, a nekada se desi da im puknu samo kapilar, da ništa ne samo naprave sranje. Ono što spominjao si ranije, je onu kao futrolu njihovu. Da. Ta futrola ostaje izvan kože. A samo ovih šest iglica ulazi u kožu. Da, ovaj, sad da li se ti principi njihovi ili svi komarci imaju potpuno iste ili se razlikuju među sobom? Da, svi komarci imaju potpuno iste principe hranjenja, da. Sada zanimljiva stvar je kako se oni zapravo pare i razmnožavaju. I te faze razvoja su njihove zanimljive i morfološke faze razvoja su također jako zanimljive, kako one funkcionišu, kako izgledaju njihovi životni ciklusi, kako oni izgledaju pod vodom, kako uzimaju vazduh i sve ostalo, mislim. Jeste, pa to što spomenuo sam, ove heterometabolne insekte sa nepotpunim preobražajem i holometabolne sa potpunim, kod ovih sa nepotpunim nedostaje stadijum lutke. A ovi holometabolni su tokom evolucije razvili stadion lutke i to je izuzetna evolutivna prednost, jer kod ovih nižih, da ih tako nazovem, i larva i odrasli se hrane istom vrstom hrane u najvećem broju slučajeva. Kod ovih holometabolnih larva uopšte ne liči na odraslog,
larva komarca nema veze sa ovim odraslim, kao i gusenica i leptir, recimo. Da, da, da. Larva jede lišće kod gusenice, leptir se hrani nektarom. Znači, nisu konkurentne larva i odrasli iste vrste jedan drugome. Ni što se tiče prostora gde će živjeti, ni što se tiče hrane koje će čovjek se hraniti. I to im je dalo novu prednost u evoluciji. Sad je pitanje, da li ovi koji koriste isto stanište i istu vrstu hrane, da li su na neki način konkurencija jednim drugima ili ne? Da, da, on, i larva i odrasli bodu paradajz, recimo, stenice. Dobro, da. I hrane se sokovima paradajza. To je okej. Okay. Nikad to ne može da bude primećeno sada da je to neka loša osobina, ali ako nestane paradajza na neko vreme, onda neće imati hrane ni larve ni odrasti. Ili ako ih je previše, onda će pojesti sa paradajz pa neće imati šta da jedu. Da, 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 ako ih je previše. Ovi ne jedu isto. I onda neće moći da se razmnožavaju. Neće moći da se razmnožavaju. Ovi ne jedu istu hranu, ne žive na istim mestima, tako da je to da, mnogo sigurnije za opstanak. Da, da, mogu da polože da. Svoja jaja. E da, kad polaže jaja, ženka položi jaja tamo kod o komarcima nastavljamo? Ili? Da, da, komarcima nastavljamo, nego samo je ova razlika. Zanimala i pre toga parenje. Da, parenje. Kako se pronalaze i kako se pare, pošto je to ste zanimljivo. Prvo, parenje je različito opet kod različitih komaraca. Neki komarci, kao što su ovi naši rečni, se pare tako što mužjaci ranije završe svoj razvoj vodeni, izlete recimo dan, dva pre ženki. O njima treba jedan dan da im se rotira 180 stepeni zadnji deo abdomena i te genitalije da bi mogli da se pare sa ženkom na normalan način. I kad rotira, ceo kraj abdomena se rotira za 180 stepeni. U odnosu na glavu. U odnosu na glavu, jeste. I onda su spremni za parenje. I to tako ostane. Da, tako ostane. Onda su spremni za parenje. I onda ti rečni komarci prave rojeve. Obično predveče. Pored vode iz koje su izašle, mlade ženke izlaze i vide te i čuju te rojeve, biraju da li je to ta frekvencija njihove vrste. E da, to oni biraju frekvencije. One biraju frekvencije i na osnovu toga su napravljeni, oni kao zujelice, to nikad nije funkcionisalo, jer promaše frekvenciju, ne može niko da napravi tačnu frekvenciju za svaku vrstu, a ima i negde i više vrsta, tako da možda, možda funkcioniše za jednu, ali ne za sad. Da, da, zašto je frekvencija važna? Znači, ta frekvencija je važna da ženka prepozna mužjaka iste vrste. Aha. Da ne uleti u jato neke druge vrste. Ali da li postoji mogućnost parenja kroz različite vrste, dakle unakrsno? Neke vrste mogu da se pare, ali, da neko hibridno ali, komarca, ali neće doneti potomstvo. Neke mogu da se pare, ali to su vrste iz razdvajanja. Recimo, kod ovoga kućnog komarca, znači, ono što je Darwin rekao, a da ne postoji bolja, možda nije tačno, ali ne postoji bolja teorija od njegove koja objašnjava postanak i razvoj vrsta. Znači, to se dešava kroz nekoliko hiljada ili desetina hiljada godina i neke vrste u momentu sada, kada mi živimo, su u tom procesu. Da će od jedne nastati dve ili tri. Da. Znači, one su počele da se razdvajaju, ali nisu još toliko različite da bi mogle, da ne bi mogle da se pare i daju potomstvo. Obično, i tu je sad definicija vrste malo diskutabilna, jer u principu vrste su jedinke koje mogu da se pare i daju plodno potomstvo. Znači, njihovo potomstvo će dati, moći da se pari i da produži vrstu. A kažem, kod tih vrste koje su u razdvajanju i kod nekih drugih, oni mogu da se pare, mogu da daju potomstvo, ali to potomstvo nije plodno. Da, sterilno. Ili čak i plodno, da, sterilno. Ili čak od nekih i plodno, ali to su baš te vrste koje su počele da se razdvajaju. Da, meni iz nekog razloga prva stvar koja mi pada na pamet, nikakve veze s komarcima, su konj i magarac. Da, eto. Da, gde možda dobiješ mulu, jest. Ali mula je sterilna. Jeste, jeste. Po definiciji je, da, sterilna, tako što eto, znaš, ne znam da li ima veze, ali pretpostavljam da... Pretpostavljam da je sličan princip. Da, da je sličan princip, da. E sada, to onda pretpostavlja, vratit ćemo se na parenje, ali to onda pretpostavlja zapravo da više različitih vrsta komaraca funkcioniše na jednom prostoru. Dakle, grupe različitih vrsta komaraca se nalaze na istom prostoru. Mogu da se nalaze, da. E sad, da li to, da, sad je to pitanje, s obzirom da imaju uglavnom vrlo često
iste izvor hrane i da se nalaze na istoj teritoriji. Koliko su komarci teritorijalni? Da li postoji sukob oko hrane i da li ugrožavaju jedni drugi na neki način? I da li komuniciraju, ako komuniciraju, kako komuniciraju? Da. Pa oni se razvijaju, nekoliko vrsta može da se razvija u ovim plavnim vodama oko Dunava istovremeno, ali tu uvek ima dovoljno hrane za sve. Za sve, da. Osim, a doći ćemo vjerojatno kasnije, i u predatorima, koji se ne oslanjaju previše na komarce, zato što se ovi razviju u ogromnom broju u kratkom vremenskom prozoru, periodu. Niko ne može da pojede tone. da. Za 7 dana, a onda ako recimo Dunav dođe u aprilu, milijarde larvi, i onda te godine više ne raste. I ne plavi, doći ćemo kao gde su ta jaja, mora da poplavi jaja koje su u zemlji da bi se nove larve razvile, i onda te godine više toga nema. Nijedan predator neće evolutivno da se osloni na takav izvor hrane koji se javi u ogromnoj količini za 7 dana i posle nema ništa. Da. A tu količinu ne može niko da pojede. Dobro, znači oni nisu konkurentni tu. Većina tih komaraca koji se razvijaju zajedno pored Dunava su odlični letači. Oni mogu aktivno u toku dana 3 km da prelete, da nema nikakvog vetra. Znači oni se rašire na ogromne prostore, oni uvećaju prostor bar za nekoliko hiljada puta u odnosu na mesto gde su živele larve. Da. Tako da kompeticija njihova, komunikacija među njima postoji, to što se zna između mužjaka i ženki, i larve ne znam da li komuniciraju. Kada razmišljamo o drugim sredinama gde mogu da se razvijaju komarci, sad me podsjetio ovaj akvarijum, duplja drveta. Da. Tamo već ima konkurencije i borbe i kanibalizma. Ima i u ovim malim kontejnerima gde se razvijaju invazivni. Znači što je zapremena vode manja, to više postoje uslovi za neku kompeticiju. Okay. I dakle, onda mi imamo situaciju da svaka vrsta komaraca proizvodi svoju frekvenciju, to ono čuo, zujenje. Zujenje to proizvodi krilima, da. To je kad kažemo ne znaš šta je muka dok ne spavaš u sobi sa jednim jedinim komarcem. Ženkom, da, to je, svi smo to doživjeli. Dakle, i onda oni na osnovu te konkretne frekvencije pronalaze partnera iz svoje vrste. Dakle, svaka vrsta ima svoju vrlo specifičnu frekvenciju. Te frekvencije smo detektovali, znamo na kojim su. Da, ono, to je 400 do 700 Hz. To je opet fascinantno. Znači, komarac zamakne 400 puta krilima u sekundi. Da. Kako mu to pomaže? Da, laser. Pa očigledno, i to vrlo dobro. Kako se pare i kako izgleda to polaganje jaja i razvoj? Larve, pa lutke, pa potom i komarca. Da, znači, i koliko traje taj period? Ti komarci o kojima sam pričao, rečni, oni se pare tako što bužjaci naprave roj, ženka uvleće roj, pare se nekoliko desetina sekundi i ženka je sparena i to je to. Onda ide da traži krv. Drugi komarci... Ona se prvo pare, pa onda ide da traži krv. Uglavnom, da. Opet, kod insekata ništa nije ono, ako kažem jedno, ne postoji drugo. Uvek postoji izuzeci i to su opet ti njihovi... Varijacije su zapravo odlična podloga za evoluciju. Znači, ima nešto što je drugačije od ovoga što je rašireno i taj će da preživi ako se nešto desi svim ovim koji to ne mogu doraditi. I znači, drugi se pare tako što mužjaci čekaju ženku kod domaćina. Znači, oni znaju da će ženka da ogladni, da dođe da traži krv, ali oni lete tu i onda će oni prvo da se pare za ženkom, pa će ženka posle. To su ovi tigrasti komarci invazivni. Oni lete, mužjaci su oko domaćina i tu čekaju ženku, a sad je ustanovljeno da mužjaci zapravo čekaju ženku na vodi i čim ona izađe iz lutke, odmah se pare. Da. To je najsigurnije. Znači, čekaju da iste faze lutke da izađe, odmah se pare. I onda ona jadna mora odmah i da... To je otkriveno pre nekoliko godina svega. Neko treba da stoji stalno pored vode, da gleda šta se dešava i da to vidi. To je pre nekoliko godina otkriveno i ima
odlično može da se iskoristi za suzbijanje komaraca. Perfektno. To je taj koji je to video, svaka mu čast. Jer to je, to može da, da doprinese tome da stvarno rešimo na zadovoljavajući način ovaj, probleme ovih kuleksa, tih što zuje noću na jedan spavu, i tigrastog komarca u svim gradovima i selima gde ih ima. E da, sada, o, samo sekund, pišem sebi ovde zabeleške. Znači, to je ta grupa koja se tako pari. Neki se pare, mi smo išli do u laboratoriji do zapremine od jednog kubnog centimetra. Da smanjimo prostor. Prostor, da. I, da, i pustimo tu mužaka, ženku, parili su sve to. Da, da, da. To su ove, jer taj kućni komarac je ta vrsta koja je u procesu razdvajanja. Jer imamo biotip koji se zove pipiens, vrsta se zove Culex pipiens. Postoji biotip pipiens koji se hrani krvlju ptica, skoro isključivo, koji se, čiji se mozaici roje u, pre, za parenje, znači treba im prostor veliki, i koji ovaj, nikada ženke ne mogu da polože jaje bez uzimanja krvi. Ova gradska varijanta iste vrste, koji se zove biotip molestus, kod njih ovaj, ženke mogu da se, mužjaci ženke se pare bilo gde, u bilo kakvom prostoru, znači mužjaci se ne roje, oni se hrane krvlju sisara, ženke se hrane krvlju sisara i mogu da budu autogeni. Aha, okay. A onda, da bi se još više zakomplikovali situacija, postoje hibridi. E, to su ti o kojima smo pričali. Znači, oni mogu da se, biotip pipiens i molestus može da se pari. Razvijaju se hibridi koji se hrane i na pticama i na sisarima i zapravo su oni ti koji prenose virus zapravo nila sa ptica na sisar. Da, da, znači, da, da, ovaj pipiens ne može, molestus ne može, ne hrani sam pticama, ali njihovi hibridi mogu. Njihovi hibridi mogu. I koliko su oni učestali? E, to je sad jako teško pitanje. Svugde ih ima. Da, da. Što je bliži grad ili selo prirodnom izvorištu gde živi taj pipiens, pipiens živi u barama, močvarama, u izlivima Dunava kad ih ima i tako dalje, a ovi žive u gradovima. Da. I onda, što je bliže tako nešto gradu, to će biti više ovih hibrida. Verovatnoća za njihovo ukrštenje je zapravo veća. E sada, tu kao jedna mala stanka pre nego što nastavimo sa parenjem, odnosno sa razvijenjem larve i polaganjem jaja i tako dalje, jer zanimljivo je način na koji polažu jaja, to ima različitih načina. E da, i zanimljivo je da kad smo kod parenja, znači oni se spare. Spermatozoidi idu u jedan specijalni organ koji opet karakterističan za insekte, zove se spermatek. I ženka tamo sačuva spermatozoide, obično se pare jedan put u životu, obično kažem, i ona sačuva spermatozoide i ona njima oplođuje jaja svaki put kada uzme obrok krvi. Znači ona može dva meseca da sa tim spermatozoidima oplođuje jaja kada su zrela. Znači ona čuva spermatozoide. To dva meseca nije puno, ali kod termita to možda traje 10 godina. Wow. Znači, ženka se parila jedan put i 10 miliona jedinke je oplodila. Sa tim jednim parenjem. Wow. Da. Značajno drugačije od nas. Ovaj, kako je izgledala nauka, ono, razvoj nauke? Ko su neki najznačajnijih ono, entomologa u oblasti pre svega komaraca i šta je to što su oni otkrili, što je promenilo način na koji ih vidimo, način na koji ih razumemo, način na koji zapravo imamo odnose prema njima. Znači, ko je otkrio vezu, na primjer, između komaraca i malarije, između komaraca i Nila, i, odnosno, prenošenja sa ptica i tako dalje. Pa, kako smo ih posmatrali ranije i kako je zapravo ta nauka evoluirala? Da, to je evoluiralo najviše to je bio koji... Jer tamo, malo pre si rekao da su zapravo... To je 19. vek, je li tako? Da. U 19. veku je evoluiralo i onda su zapravo veza između komaraca i malarije primećena i ranije. Čak i na nekim sumerskim, ja mislim da su spisama, je nacrtan potok, čovek i komarac vezano za malariju. Znači, oni su znali da voda ima nekakve veze i da komarci imaju nekakve veze sa tim obiljenjem koje oni to nisu znali šta je, a u ovom 19. veku je došlo do otkrića, Ronald Ross je otkrio da
komarac prenosi malariju i onda postoje mnogi drugi koji su radili, recimo Finley, pa ovaj kako se zove, Walter Reed, čuveni entomolog, on je radio u vreme izgradnje Panamskog kanala. Aha. Jer Panamski kanal je gradnja je bila odlagana nekoliko puta zbog žute groznice i malarije. Aha. Koje su prenosili komarci. I onda je on otkrio da to prenosi, u stvari nije on otkrio da to prenosi komarci, žutu groznicu jedan drugi čovjek otkrio, ali malarija se znala već i onda je on bio zadužen da suzbije komarce u Panamskom kanalu i to je uradio možda najuspešnije od ikoga koji je posle njega suzbio komarce. Jer zaista? On je bio, zaista, jer on je bio vojnik. Aha. I to je sve bilo organizovano vojnički. Vojnički, to nema mrdanja i nisu imali neku specijalnu opremu dobru, ali su super to uradili. Da, za to suzbijenje komaraca nam je posebna, da, ono, posebna tema i problematika zašto je to toliko teško i nemoguće. I naišao sam na ovaj zanimljiv eksperiment sa Brazilcima što su planirali da puste ne znam koliko miliona sterilnih komaraca, tako da i kako su zapravo napravili te sterilne komarce, doći ćemo do svega toga, ali ovaj, da se vratimo mi sad na tako oplođenu ženku, šta ona dalje radi? Ženka sada traži mesto gde će položiti ta jaja, pošto su sazrela, ona ih je oplodila prilikom prolaska kroz ovaj jajovod i traži mesto, znači opet traži nešto, sad ne traži ugljen dioksid, nego traži nešto drugo. Ove ženke, ovih rečnih komaraca, traže vlažnu zemlju i specifične biljke koje rastu u tim područjima koje su plavljene. Mm-hmm. Ona može sa svojim hemoreceptorima da odredi tačno količinu vlažnosti u zemlji i vrstu biljke koja tamo raste i ona će tu da položi svoje jaje. Što će reći, da neće reći, ali ona je sigurna da će to biti nekada plavljenje. Mm. Nekada, znači možda i za 10 godina. Jer ta jaja, u stvari to je jaje, i posle jedno 2-3 dana, opet zavisno od temperature, u njemu je se već od embriogeneza završena i to je već larva koja je spremna da se ispili kada je poplavi voda. Mm-hmm. I takva larva u jajetu može 10 godina da bude u toj zemlji dok voda ne prekrije to mesto. Wow. I može da preživi minus 20, minus 30, nije problem nikakav i čeka. I onda kada se vodostaj će jedan put sigurno doći na Dunav, će sigurno poplaviti to mesto, čim voda poplavi to mesto, a to je fascinantno isto, oni koriste najjednostavnije ovaj, i najočiglednije i nepogrešive stimuluse. Ona registruje pad nivoa kiseonika, jer jaje je bilo izloženo vazduhu da. I jedan put ga prekrije voda. U vodi obično, kad je to znači, s proleća, počnu odmah i mikroorganizmi da se ovaj, razvijaju koji dodatno snižuju kiseonik. Larva kaže nema kiseonika, znači ja sam u vodi, mogu da izađem iz jajeta. Izađe iz jajeta i to je to. I koliko je treba onda? Koliko sad te onda sad opet do temperature vode, ona ima 4 ta stupnja kroz koje prolazi, preslači se, svi su oni vrlo slično izgledaju, neki morfološki kriteriji su razvijeni u prva 3, pa se kad hoćemo da odredimo koja je vrsta u pitanju, uvek gledamo tu larvu najstariju. 4. stupnja ima dlačice razvijene, sve neke pločice koje su nam bitne i tako dalje. To možda traje od 6 do 20-30 dana. Čak smo registrovali za ovog kućnog komarca da je piljenje trajalo 26 dana, zašto su temperature bile jako niske. Ja nisam verovao da može jaje da ostane živo, odnosno jaje, to je bio februar neki, kad smo ih mi iznali u uslove koje im ne odgovaraju i jaje su se ispilile za 26 dana. 26 dana im je trebalo. To je nevjerovatno. Oni se pile odmah, jer ovi opet, doći ćemo i do toga. Znači, ta ženka lečnog komarca je tražila biljku, tražila vlažnost i zna da će to biti nekada plavljenje, tu je položila ja i gotovo. Ova ženka kućnog komarca, ona traži vodu. Mm-hmm. I ona položi jaja na površinu vode, ona, kad je temperatura dobra, završe razvoj, embrioni završe razvoj za 1-2 dana i odmah se pile. Mm. Znači tu nema odlaganja u piljenju. Ovde možda bude piljenje odloženo 10 godina, ovo se pile sutra ili preksutra. Da. Znači odmah se položeno na površinu vode, odmah se pile. Ovi invazivni, mnogi invazivni ili kontejnerski komarci, ženka položi jaje na ivicu između, na,
iznad vode, odmah iznad vode, pošto ona možda položaje u čaši ovaj, voda isparava, snižava se nivo, sledeća kiša ili nekog prska baštu ubaci vodu, ona prekrije, a eto, pile se larve. Aha, jer znači... one su poreklom iz, oni su se ranije razvijeli u dupljama drveta i tamo se to dešava. Znači ima to vode, pa se nema vode. U ono automobilskim gumama. Jeste, pa zato prvo su im, ih te automobilske gume jako privukle, to stvarno liči jako na, ima slične uslove kao duplje drveta, jer se drže na gomilama, uvek ima neke hrane u tome, kad padne kiša, uvek u nekoj će da se zadrži, da znači, poraste voda, da. Napravi bara. Pritom su crne guma, ono, to, sunce kada grune, tu je i toplo. Tu je toplo, da. I tako su se rešili prvo, pa sve to posle... A prvo su se rešili bukvalno kroz automobilske gume, a? Jeste, u Teksas su otišle, u Albaniju prvo, ali Albanija je tada bila izolovana, pa niko nije ove, znao za to, da se, nije se širio iz nje. Za vreme Envera Hodže? Da, da, da. A, nisam, stvarno, tada, ja sam mislio da to mnogo ranije bilo. Da. Wow, to je neka 78. bila tako, ili 76. onda je 90. A kako su stigle tamo? Oni su tada samo s kinom trgovali. A, jeste, oni su samo s kinom i onda su vjerojatno nekoj palno pamet da kupi. Ja ne znam što ljudi trguju sa tim gumama, jer to se seli s jednog na drugi kraj sveta, ovi prodaju nazad. Verovatno je dobar biznis u pitanju. Da. Ali ovo, i sa njima znači, su došli. Znači, automobilske gume su krive za tu invazivnu vrstu komaraca. Jeste, za tigrastog, azijskog tigrastog komarca. Azijski tigrasti komarac. Edes albopictus, jeste, on je stigao. Nama nije stigao sa automobilskim gumama, ali je stigao u Evropu. U Teksas je 86. čini mi se isto tako stigao. Odakle, iz Azije, da, iz Azije. Onda ovaj, u Genovu 90. I onda se počeo širiti po Evropi i onda je počeo se širi kolima. Da. Bilo kojim transportnim sredstvom, jer tamo gde ga ima, ovaj, utovara kofer, autobus, otvara onaj gepek, uleti par komada unutra, ili u automobil. Da. Automobil, kada se ljudi pakuju sa mesta gde ima komaraca, a brzo su se raširili relativno po Italiji, pa onda i po Sloveniji, i Istri, i Hrvatskom primorju. Ode čovjek na more, negde oko rijeke. Da. Upakuje komarca, otvori, uključi klimu i prvi put stane na graničnom prelazu. Da. Otvori prozor da pasoš i jete komarca. Mi smo ga prvi put ovde našli na Batrovcima, na graničnom prelazu. Jer smo znali da će tako da nam dođe. Da, i posle na Gostunu i tako da. Kada ste ga našli prvi put? Kada je to bilo? 2009. 2009. godine prvi tigrasti azijski komarac zabeležen ovde i sada muka živa. A vidi se da su tigrasti. Kad ga ubiješ, tačno vidiš. Evo ga. Sramo je bila. Koji su procenat oni ukupne populacije ovde sada, li to znamo? Pa to zavisi od grada, nema ih još toliko puno, ali... Da. Ali biće. Ne može se pobiće, da. Neće nikad biti tako brojni kao ovi kućni komarci, kuleksi, ali oni ne moraju da bude toliko brojni da bi bili ovaj... Uspešni i uznemirivači, a i prenosioci bolesti. Da, je azijski tigrasti i prenosilac bolesti. Jeste, on je taj hibridni. On je azijski tigrasti komarac vrsta za sebe. Aha. Bliska vrsta mu je Aedes aegypti. Oni su se nekako istovremeno i javili i specijalizovali za čoveka. Aha. Oni se hrade uglavnom krvlju sisara i mogu da se hrane naravno osim čoveka i drugim životinjama, ali način čovjekovog života, i čovjek je često sa sobom vukao životinje, tako su oni imali te hrane. Duplje drveća, čaše, odbačene kante, rezervoari za vodu, kišnicu i tako dalje. Automobilske gume, to je sve ko čoveka. Da, oni približili čoveku i počeli prenose skoro sve viruse koje su opasni za čoveka, koje komarci prenose. Da se vratimo sad na ovu fazu larve, odnosno fazu, dakle, ta jaja se polažu... Znači, ovo jedna ženke u zemlju, pa čekaju. Tako, čekaju, da. Ove druge... Na vodu odmah se pile i onda taj kućni komarac ima, možda da ima više od 10, 12, 15 generacija u toku godine. Jer ženka položi jaj, larve završa zviće, nova ženka hrani se, ponovo položi i tako dalje. I onda tu je isprepleteno i u vodi može da ima opet... E sad, kako oni izgledaju u vodi? Oni imaju jednu fazu života celo koji se dešava ispod površine vode. To je ono što je, bez čega komarci ne mogu da nastave, da opstanu, je voda i krv. Da.
jer je ona važna za, osim kod onih što sam spomenuo, autogenih, ali to je mali broj, voda i krv. I to ljudima obično promakne, ljudima koje ne zanima previše šta rade, koje ne zanima previše šta rekomarci, ali misle da sve znaju. I onda u Španci, moje kolege, u Španiji su moje kolege intervjusali građanstvo ovaj, i stanovništvo i kaže ovaj, gde se legu komarce? I 30% njih je reklo na zidu. Da. Zato što ljudi vide obično odraslo komarca, niko ne čeprka po vodi da vidi, da. Ne bi ni prepoznao larvu, ali mi se na zidu. Onda kod nas, to ih najviše i u žbunju, tu se oni legu u šumi, jer oni tu provode dan, kada izlete iz vode, onda su tu. Da. Ali larva mora da bude u vodi, lutka mora da bude u vodi, ako nema vode, nema ni komaraca. Da. I larva ima jedan specijalni organ koji mi zovemo sifon, to je kao cevčica, i ona diše atmosferski vazduh. Tako da njoj ne smeta zagađena voda. Nedostatak kiseonika u vodi nije problem jer ona uzima kiseonik iz vazduha. I taj sifon ide ovako iz dupeta. Jeste, iz dupeta ide gore i on ima hidromedlačice koje koriste silu ovog površinskog napona vode. I ona se okači na taj površinski napon i ima specijalne kao ove zatvarače, ventile kojima kad zagnjuri, jer ona gnjura isto kad je uznemirena, zatvorite ta dva otvora, otkači se, zaroni i vrati se gore. I diše obično gnjura kad je uznemirena, jer ona ima dovoljno već hrane tu u površinskom sloju i ona ima neke grupu gustih dlačica kojim filtrira vodu i tako može i da se kreće po površini polako i onda zadržava veličinu određenog čestica, to su neki komadići organskih materija, alge, mikroorganizme koje žive u vodi. Da, u kom trenutku ona počinje da se čauri, odnosno da se pretvara? Da, znači ona prođe ta 3-4 razvojna stupnja i onda ta larva najstarija sredinom svog životnog perioda prestaje da se hrani i počinje taj preobražaj ili metamorfoza. Jer svi organi znači larva izgleda sasvim drugačije, izdužena, široka glava, nema tu iglicu za bodenje, dlakovo telo, taj sifon, znači ne liči ni malo na odraslog komarca, kao ni gusenice neptere, ali svi organi odraslog su formirani tokom embrionog razvoja i to je grupa koje entomolozi zovu imaginalni diskovi. Imago je odrasli, a to su grupe ćelija koje će dati krila, koje će dati tu iglicu za sisanje krvi i tako dalje. I onda u tom, kada ona završi razvoj, pretvori se u lutku, unutra u stadijumu lutke se stari organi razgrađuju, a od tih te ćelije se hrane i Znači te ćelije se hrane razgrađivanjem tih organa starih i razvijaju se one iz toga. One se razvijaju i novi organi se iz toga razvijaju, da. Znači ne hrani se ničime spolja. Ne. Sve je kao zatvoren ekosistem. Jeste zatvoren. I zato je bitno da larva dobro jede. Pogotovo za ove kućne komarce, jer ženka treba da preživi, ako je zima prava, a ne ovo što sad imamo, ona treba jedno 3-4 meseca bez ishrane nektarom da preživi. Da. I onda larva mora da puno masnog tkiva nakupi i to prenese u telo ženke koje se formira. U trenutku kada se ona izlazi iz te čaure, iz tog svog embriona, ona izlazi odrasla jedinka. Puno formirana odrasla jedinka. Lutkina košuljica, da. I onda ona pukne i odrasli. Da, e sad, zanimljivo je ta lutkana košuljica se takođe nalazi ispod vode. Jeste. Znači, lutka ima isto, samo negde na regionu iza glave ima dve cevčice kraće, kojim diše takođe atmosferski kiseonik. Atmosferski vazduh. Ali u slučaju uznemiravanja ona nema opciju da beži i da se vraća. Ona ima. Ima i ona opciju. I na kraju tela ima vesla, dva mala vesla, koji može fantastično dobro da pliva. Wow, to je... Da, i to ne gubi sposobnost nikada. Znači, bez obzira što je tu sad frka unutra, razgrađuju se, formiraju novi organi, ona uvek može da pobegne. Wow, znači evolucija je stvarno odigrala ozbiljan zadatak sa njima. Da, vrlo ozbiljan. Znači, nije nam olakšala ništa. sada, jednom kada izađe iz te faze lutke,
dobije se odrasla jedinka, rekli smo da postoje vrste komaraca, to što smo tek pre nekoliko godina otkriveno i saznali, da imaju odrasli mužjaci koji čekaju tu i čim izađe odmah se pare, da reše svoj problem, pa onda ona nek se snalazi. Sad ono što sve verovatno zanima kao od početka su fazono kada ćeš pitaš, kada ćeš pitaš, kao, kako, zašto neki ljude, neki komarci kao napadaju više, neke manje, znaš, zašto su neki, kako ljudi kažu, imaju slatku krv i slične stvari, dakle, šta je tu mit, šta je istina, šta su najveće zablude, a šta su istine u vezi sa komarcima, njihovim izborom žrtvi? Da. I to je jedan način, da znači, pomenuli smo da oni traže ugljen dioksid, ali oni mogu da prepoznaju još neke stvari. Da, oni mnogo drugih stvari mogu da prepoznaju. Bakterije, neke elemente, vole smrdljive noge, na primjer, zato često oko skočnih globova imamo problem. Jest. To je tačno, to je verovatno mlečna kiselina, oktanol i aceton koji su zaduženi za te neprijatne mirise, ono što privlači neke. Međutim, nisam previše ubeđen u te teorije, zašto nijedna nije zapravo dokazala da je to tako. A opet je neka koleginica iz Škotske, ona se bavila ovim drugim, koliko ide, sim onim mali, ne vidi, što bi rekli, no sims ceratopogonide koje se hrane, u Škotskoj su one ogroman problem, napadaju čoveka i stoku i ne može se maltene boraviti pored reka. I ona je svoje studente obukla u skafandere neke, da nema uopšte izlaska ugljen dioksida, pa im onda otvarila deo ruke, pa ovih, onih, mazala nešto sa oktanolom. Da bi na kraju njena teorija bila da zapravo postoje hemikalije u našem organizmu koje blokiraju čula komarca. I da ljudi koji to imaju, znači ovi popijem pivo, pa B vitamin, pa mlečna kiselina kada ne perem čarape, to jeste da privlači, ali zapravo pravi mehanizam, ona tvrdi da je to blokiranje čula. Znači, postoje ljudi koje neće komarac da ubode, iako popiju pivo, njih neće komarac da ubode. A znači, pivo kad popiješ, privlači komarce, a? Pa to opet neki kaže. Nije dokazano. Da, I kaže da to ima nešto što te njihove receptore u antenama koji treba da osete te mirise, sve to ih blokira i oni nas ne vide. Kao što insekti, mnogi, ne mnogi, uglavnom svi, ne vide crvenu boju. I čak su i neke biljke razvile crveno lišće, jer onda njih insekti ne vide iz daleka. Aha, odbijaju ih na taj način, kažem, ti mi nisi potreban. Da, ko ima problem sa poboljšavama, pa hoće da ih vidi na delu, ako upali svetlo, onda će onom sve pobeći. Da. Ali ako stavi crveni filter na baterijsku lampu i pažljivo otvori vrata i osvetli, oni to neće videti. Neće videti da je neko unutra i da ih osvetljava. Eto saveta. Ako želite da gledate, posmatrate bubošvabe pod svetlom, samo crveni filter. Samo pažljivo otvorite vrata, jer opet to je način neverovatan. Znači, bubošvabe ima na kraju tela nešto što se zove cerci i na njima dlačice, relativno dugačke. I ono može da registruje otvaranje vrata na 20 metara od vrata. Wow. Kada se ta dlačica mrdne, signal ne ide u mozak, nego direktno u ganglije koje su sa nogama, koje su u toraksu gde se nalaze noge i odmah počinje da trči. Da. Ne zna se kuda. I onda polako mozak je govori kuda da skrene, da se zavuče u neku... Znači, brže noge od pameti. Ali to ih spaša. Ko nema u glavi, ima u nogama. Definicija bubošvaba. Dakle, one krene pre nego što uopšte shvati da se problem dešava. Yes. Wow, to isto nisam imao. Pa čoveče, toliko toga nisam znao ovdje. Dakle, to je, ali to je hipoteza neka, ono, to je pretpostavka... Za bubošvabe, ne. Ne za bubošvabe, nego za blokiranje toga, da, to je hipoteza. I ovo drugo su hipoteze. Mislim, to ih privlači. Mnoge klopke za komarce su napravljene sa nekim mirisnim stvarima, gde su sastojci, taj oktanol, mlečna kiselina i tako dalje. I to privlači neke. Taj miris privlači naročito ove invazivne komarce, albopiktuse. Jedna klopka koja je napravljena specijalno, maltene, za albopiktusa i sadrži mlečnu kiselinu. Oni neće kažu tačno šta su stavili unutra, ali u principu funkcioniš. Ali funkcioniš i bez toga. Da. Samo sa ugljen dioksidom, tako da... Opet. Sad, to mi je zanimljivo, to, jer sam negde, neko mi je rekao, sam da je čitao, ne mogu setim, kako ti eksperimenti zapravo sa hvatanjem komaraca izgledaju?
imaju neki ventilatori, neke čarape, ovaj, kako se zove, suvi led, kako se zove, suvi led, dakle, čemu je fora? A fora je što je otkriveno da je prvi stimulus koji komarac kada krene u traženje hrane, registruje ugljen dioksid. I onda je napravljeno nešto sa ugljen dioksidom, što će da otpušta može iz boce ili sublimacijom ovog suvog leda, sve jedno je. Posuda sa suvim ledom, neki frižider ili čak zamotor novine, se okači iznad ovog tela klopke, koji je zapravo jedan ventilator koji usisava vazduh ispod tog kontejnera gde ugljen dioksid, komarci lete do kontejnera i muvaju se oko tog ventilatora, tražeći ono što im dalje treba, mirise, temperaturu i tako dalje. I onda ovaj, ih to uvlači u mrežicu koju se nalazi ispod. I tako oni ostanu živi i celi. I tako oni ostanu živi i celi, zavisi od klopke, neke više oštete, neke manje. I sad te klopke nisu veliki problem ako se radi istraživanja tipa da li ima nečega ovde ili nema od komaraca, ali su problem ako hoćemo da kvantifikujemo nešto. Što? Šta da kvantifikujemo? Pa hoćemo da poredimo koliko je komaraca bilo kada je temperatura bila 20 stepeni, šta se desilo kada je opala sledećeg dana i tako dalje, ili koliko, koliki broj je potreban da bi krenulo prenošenje virusa. Onda moramo da budemo sigurni da svaka klopka sakuplja, da će sakupiti isti broj komaraca ako bude u istim uslovima. Da, da je sakupljačka moć klopke standardizowana. Da. I to je komplikovano. Komarci, aktivnost dnevna i sama klopka, kad koristite istu klopku, isto napunjene baterije, sve isto, na jednom mestu jednog dana možete da imate 10 komaraca od 100 koji se nalaze oko klopke, sledeći dan 50, onda temperatura opadne naglo, onda sledeći dan nemate ništa, a tih 100 je i dalje oko klopke. Da, da, da. Znači, same prirodne varijacije su ogromne, a ako još tu ubacimo i varijacije zato što neko nije dobro napunio baterije ili je stavio 5 kila svog leda umesto kilogram, ili se taj motor okreće brže nego što treba i tako dalje, onda ne možemo da poredimo. Uvek je ljudski faktor. Jel tako? Imamo puno toga što je ljudski faktor i onda kad god radimo takva neka istraživanja, onda moramo da ista količina, da se izmeri koliko ide suvog leda u svaku klopku, da mora bude ista klopka, potpuno, isti ventilator, isti elektromotor, da se trimuje, mi trimujemo zimi sve, da bude isti broj obrtaja ovaj, ventilatora, da su sve te ventilatori, ovaj, te kao što, propeleri, da, isti, elise, elise iste, znači da postignemo da se baterije pune na isti, da su iste baterije, da, ista kapaciteta, da se pune na istim punjačima i tako dalje, da bi mogli da kažemo, ok, mi smo radili maksimalno što možemo da bi sad mogli 65 klopki da međusobno poredimo, jer se nadamo da svaka od njih funkcioniše na isti način. Ali opet je to sad statistika neka, opet je to verovatnoća. A to je verovatnoća, ali ako se to ne uradi, onda su rezultati, a mnogi to ne rade, onda prave modele na osnovu, ne znam, nečega. I model je super, ali nema veze s prirodom. Da, to govori zapravo o tome koliko stvari koje na površini izgledaju jednostavno, ali ta jednostavnost se jako teško postiže. Jer ima tih nevidljivih faktora koje kad ne uračunaš, dobiješ pogrešne podatke. Pogrešne podatke. Gradiš model neki koji je takođe. Tačne zaključke na pogrešnim podacima. Zatim netačno. Ali da ima tu jedna lepa metafora. To je Brenda Zimmerman, ona je profesor u Kanadi, u Ontariju, uzeto u Ontariju i koristio je moj prijatelj Dragutin Mihajlović, meteorolog, koga Đura isto zna. Ona je podelila sve probleme koje možemo sresti u toku naučno-istraživačkog rada na jednostavne, kompleksne, komplikovane i kompleksne. I sada opisala ove jednostavne, kaže, skuvati supu. Okrenete ovaj poleđenu kesicu, tamo piše litar vode, čekaj da provori, promeša tri puta i svaki put kada pratite taj recept, odnosno protokol, vi ćete dobiti isti rezultat, istu supu. Komplikovan problem je poslati čoveka na mesec. Da. Vi imate iskustvo, imate protokol, imate tehnologiju, imate sve. To ne garantuje da će prvi pokušaj biti uspešan. Ali ako prvi pokušaj ne uspe,
opet na osnovu stečenog znanja menjamo formule, menjamo tehnologiju ili šta ono, i sledeći ili neki tamo će biti uspešan, i kad god se ti novi protokoli koriste, oni će stalno biti uspešni. Mm-hmm. Kompleksan problem je vaspitanje deteta. Mm. Možete toliko toga da uvežbate i naučite na prvom detetu, ali to vam nikad ne garantuje da će sledeće dete biti vaspitano na isti način, da će biti dobro. E sad tu imamo to što je, ova naša istraživanja se nalaze između onoga gde su pravila regulisana i između haosa. Da. E to je ta zona sumraka, jer tu se opet studentkinja Brenda Zimmerman je rekla, ovde se svakog dana dešava nešto što se ranije nikada nije desilo. Tako da zbog toga i nemamo previše podataka preciznih o komarcima, ni evolutivnih, ni ostalih, zato što je to jako komplikovan raditi sa svim stvarima koje su povezani sa radom u prirodi. Mm. Jer to je toliko faktora koji utiču na to, kao i na vaspitanje deteta, škola, ovo, ono, društvo, ne samo roditelji. Genetsko nasljeđe, da ne možemo sve da ih kontrolišemo. Mm. I čak ni ne znamo nekad da svi utiču. A i ne znamo da li faktor za sebe, sam za po sebi deluje tako što će promeniti nešto, ili interakcija između nekoliko faktora deluje da se nešto promeni. Tako da to je strašno komplikovano kad radimo, i zato to bar možemo da standardizujemo klopke. To je početak. Barem to. A posle šta ćemo dobiti, to ćemo videti. Kako još vrste klopke postoje kad već govorimo o njima? Da, postoje klopke za ove, to su najjeftinije, možda i bolje za korišćenje, da se vidi gde ima ovog invazivnog ili nema. To se zove ovipoziciona klopka, jer ženka polože jaje. Znači, napravljena je imitacija mesta gde ona voli da polože jaje. To možda bude bilo kakva crna posuda sa vodom unutra i nekim drvenim štapićem ili onim za pregledanje grla, onaj štapić ili sladole, da je bilo šta, opet mora bude standardizovan, ili stiropor možda bude na vodi, u toj posudi, i ženka će tu da dođe da polože ja. I položit će ili na štapić, ili na stiropor, šta već se koristi. Ili na površinu vode ili ispod površine. Ne, ove tigrasti uvek na ivici polože. Aha, uvek pobudima. To je samo za njih. Samo za njih. Okej. Onda, postoje klopke koje koriste neku životinju. Ako hoćemo da vidimo čime se neka vrsta hrani, onda možemo da stavimo kravu, stavimo kokošku, da. Šta će ući unutra. A koji su neki od značajnijih eksperimenata koji su pravljeni, na koji način su realizovani? Pa to je jako teško pitanje. Kod komaraca je problem što moramo da radimo nekoliko godina da bi se usudili da nešto zaključimo i da analiziramo. Mm. Jer godine su različite same po sebe. Ja mogu da zaključim da se neka vrsta hrani pred sumrak ili, ne znam, na temperaturi od 10 stepeni ili da je aktivno u avgustu, a sledeće godine će da bude nešto drugačije, pa onda one tamo... Ista vrsta će drugačije da se ponaša i tako dalje. Tako da nema tih kao breakthrough, kako se to kaže. Velikih otkrića nekih prelomnih, ali ovo otkriće ko prenosi malo. Uglavnom su ta velika otkrića bila vezana za ulogu komaraca kao vektora nekih ovih. Da. E sad, hajde malo da se pozabavimo tim invazivnim vrstama. Mm-hmm. Dakle, sama reč negde kaže, ali hajde da objasnimo, pošto ništa nije podrazumevano. Dakle, šta su invazivne vrste? Koliko tih invazivnih vrsta ima? I zašto je tako teško analizirati ih? Mm-hmm. Pa, zovem ih invazivne jer su one promenile zapravo mesto gde su ranije živele i normalno bile rasprostranjene i proširile se na nove prostore gde su one nikada pre nisu živele, ali su našli dovoljno dobre uslove da se nasele. Da. I kad se nasele, ako se nasele, onda obično one prave problema i po biodiverzitet. Takav je bio slučaj sa ovim invazivnim bubomarama koje su ovde bile. Znači, to su invazivni organizmi, su svi koji su od negde došli ovamo na neki od načina na koji mogu to da urade. Ja se sećam, ne sećam se bubomara,
Ovaj, ali sam sad kad si pomenuo, znam da sam čuo, ali se sećam pre ne znam koliko godina, pre nekoliko godina, možda malo više, su bile ove smrdi bube neke. Da, da. Jesu, wow, jesu. To je bio haos. One su i ostale i dalje, jesu, imamo problem sa njima, ali jesu. Je tih prenos... Ovo je jedna vrsta opet je, koja je bila prošle godine brojnije, manje brojnije. Tako da uzad... Ali sam to čuo priču da su recimo stigle sa nekim kineskim kontejnerima, jesu, tako nešto iz Azije, i da je, i to je bilo, sećam se, prije prošloj firmi, pretprošloj firmi kada sam radio, to je bila najezda smrdi buba koje bile su otporne valjda na sve ove naše neke pa, za dezinsekciju ili šta već. To ja ne bi trebalo da su otporne, ali možda jesu. Da, nemam pojma sad. To je samo nešto sam ja načuo, da nemojte da me držite za reč, nije ništa znam. Ja ne znam, tako da možda da, je da, da, da. A to. Se, da, to je, tako da, dakle, to je, koliko tih invazivnih vrsta mi imamo ovde? Pa, evo, za te Porto druge insekte tigra. Ne znam, ali za komarce imamo samo za sada tigrastog. Samo za sada tigrastog koji se pojavio. Ej, nemamo, izvinjam se, imamo još jednog japanskog. Edes japonicus i Edes albopictus. Japonicus je došao verovatno aktivnim letom prvo iz Nemačke u Švajcarsku, pa tamo što ide Austrija, Slovenija, Hrvatska. Kad kažeš aktivnim letom? Pa znači, on ima veći kapacitet leta od ovog tigrastog. Tigrasti i kućni obično lete preko 200-250 metara. Od mesta gde su se larve razvijele, znači od neke vode. Ovo japanski može nekoliko kilometara, desetine kilometara. Dobro, i on je verovatno stigao neki... Ali on nije agresivan previše, nije neki značajan, nema značajnu vektorsku ulogu, tako da tu je. Da, vidjet ćemo, da, znači, ali prenosilac bolesti? Može da bude vektor zapadnog Nila, ali to je ono jako malo šansa. Okay. E sada, hajde da vidimo šta znači vektorski prenosilac. I tu sam sad ja zapisao sebi da zapravo postoji i neophodno je da postoji određeni broj komaraca koji su prenosioci određenog virusa, znači u određenom broju, na određenom teritoriji, u određenom procentu moraju da postoje da bi se desio, da bi se desila rasprostranjivanje epidemije ili što god određenog virusa. Hajde da razgovaramo malo više o tome. Dakle, kako to sve funkcioniš? Znači, da bi zvali vektore prenosioc ili transmiter ili kako god ćemo da ga nazovemo, ali mi koristimo taj naziv vektor, mada onda se ovi tehničari zabune kad vektori sila ili vektori čega. Da. Ali eto, to se odomaćilo. Pa kako se to odomaćilo? Vektor. Da. Pa ne znam, zato što engleski je vektor i onda je došlo da što okay. I znači, komarac mora da, kada o virusima pričamo, da uzme krv od nekoga ko je zaražen i koji je zaražen u prvih nekoliko dana, jer kasnije virus, koncentracija virusa u krvi opada. Aha. I gubi se, i onda komarac više ne može od nekoga ko je posle, ne znam, 7 dana, neko ko je dobio dengu, više neće moći da dovoljno virusa uzme da bi ga mogao preneti. Znači, mora da uzme dovoljno virusa, da prvo dovoljno virusa bude u krvi te osobe, da komarac uzme dovoljno virusa i onda taj virus prolazi kroz njegovo crevo, ulazi u telo i putuje ka pljuvačnim žlezdama i umnožava se usput, i onda kada sledeći put bude, znači ženka će uzele krv, položit će jaja, za to vreme virus obično nekih 7 dana do 10 dana završi svoj put do pljuvačnih žlezda i onda ženka ide ponovo da traži krvni obrok, i sada kada ubode tog novog čoveka ili životinju, ona će njemu sa pljuvačkom da prenese i virus. I to je način kako nastaju zaraz. Znači, mora da postoji neko koji je virulentan za komarca, da, u Beogradu ili Novom Sadu, da se na njemu nahrani komarac koji može da prenese taj virus i da on preživi do sledećeg uboda. A taj reproduktivni broj nula, o tome pričamo kada se radi o broju komaraca, za svaku vrstu postoji neki broj komaraca koji se opet ne zna tačno. Jer opet su tu polemike, da li je brojnost komarca bitna ili nije bitna. Ja sam stvarno mislio da jeste bitna, i mi smo blizu da dokažemo da za ovaj zapadni Nil da povežemo direktan broj komaraca sa brojem humanih slučajeva. Jer mi smo povezali već sa korelacijom jako dobrom
ovaj, broj neuroinvazivnih slučajeva bolesti i vektorski indeks. A vektorski indeks, osim broja komaraca, sadrži i broj inficiranih komaraca. Znači, mi skupimo komarce, vidimo koliko njih ima virus u nekom pulu koji izaberemo i onda to... Šta bi bio reprezentativni uzorak kada su komarci u pitanju? Za analizu virusa? Da. 51 ki, recimo, 51 po, je po pulu, da. Aha, okay. Ali mi skupimo u tu našu klopku, možemo da skupimo preko 20.000 komarca za jednu noć. Wow, da, to je dosta, da. To je katastrofa. To je katastrofa i onda od toga, da broji. To pregledamo deo i onda treba od toga, od 20.000 izabrati 200, pa onda od toga 50. Čekaj, uraditi po... kako jer ih mi... pregledate? Kako gledajući, mi gledamo pod ovim burnikularom, pod lupom koji uveličava, zavisi ko gleda desetak puta. Koristite pincete, šta koristite? Pincete i onda prebacujemo jedan po jedan. Gledamo koje vrste, razdajemo vrste. To se sve radi, ako su u pitanju istraživanja vezana za prisustvo virusa, onda to mora sve da se radi. Znači, komarci, čim su pokupljeni, čim je mrežica skinuta sa one klopke, ima puno živih, jer mi smo našu klopku dizajnirali da ventilator ne ubija. Jer kad ih ne ubije, onda je bolje za virus, jer može da znječi baš jedinku kuleksa koja je bila inficirana i onda da to prenese na neku drugu, na Aedes vexansa, recimo. A čekaj, to sam čuo da ste vi zapravo stvorili neku novu vrstu klopke. Da, mi smo... Da ste implementirali zapravo ovde u Srbiji. Da, u ono vreme nemaštine nismo mogli da kupimo klopke, ni čime, niti smo bili u mogućnosti. Pa smo onda konstruisali našu klopku, koja je relativno kopirala jednu ovaj, američku, ali je na kraju... Ispala bolja. Ispala bolja. Da, da, i ona nam je super poslužila i služi nam još uvek. I onda tu imamo skoro ništa oštećenih jedinki. Znači, oni su svi živi. Znači, ne smemo da ostavimo klopku 2-3 dana. Znači, postavi se uveče, skupi se sutra dan ujutru, ti komarci odmah idu u suvi led. Aha, u suvi led u komarci, ja? Jeste, na minus 70-80, koliko je to... jer ovaj, ti RNK virusi se jako brzo razlože. Ne trpe alkohol, ima neki skupa hemikalija koja se može koristiti, ali ne, to je previše skupo. Koliko je znači, skupa hemikalija? Kako se pa da? Ja ne znam, to bi trebalo koristiti po pulu možda nekoliko evra. Aha, okay. A ovde mi imamo 100 pulova u svom ledu koji smo izvadili iz klopke, jer obično ostane u toj klopki nešto. Na dnu suvog leda i to onda koristimo za komarce. Znači, to ih odmah uspava i spreči razgranju virusa, dođu u laboratoriju, ako ne možemo odmah da ih pregledamo, idu na minus 80 na čuvanje. U frižidere neki. U frižidere, da je specijalne. I onda kad ih izvadimo iz frižidera, onda ih opet na hladnoj podlozi, hladne oni patrone iz frižidera, recimo, ili suvi led stavimo ispod nekog papira ili u neku posudu, pregledamo. Jer i determinacija, ako čovjek nije iskusan, onda i to traje. Ako će mu to raditi na sobnoj temperaturi, onda džaba što smo ga čuvali do laboratorije. Znači, morate imati posebnu prostoriju između ostalog. I onda tu razdvojimo na vrste, različite vrste i različite pulove. Ovih kućnih obično u to vreme godine ima najviše. I onda od njih biramo srećom, slučajni izbor 200 i onda damo kolegama u Veterinarskom institutu, koji od tih 200 uzmu 50 i to je pol. Na osnovu čega oni biraju ti 50 od 200? Slučajno opet. Isto slučajni uzorak. Pa da bi nešto uradili sa tih... Koliko puta po 50 moraju da uzmu ili samo jednom uzmu 50? Ne, pošto su ograničene sredstva uvek bila, tako išli smo sa tim samo 50, jedne godine dva uzorka od po 50. I ovo jedan put po 50 je ispalo čak i sa tako velikim uzorcima dosta senzitivno. Da. Nekako je ispalo senzitivno. Okay. I onda, znači, znamo u tih 50 imamo u nekoliko pulova koji su inficirani, no u odnosu na broj komaraca, ta inficiranost broja jedinki koja je nađena inficirana i broj komaraca se... poklapaju? Ne. Da li se množi ili nešto, dobija se vektorski indeks. Aha, okay. Koji sadrži i broj komaraca i inficiranost. I to se jako poklapa sa brojem humanih slučajeva.
Korelacija na 0,99 smo dobili. Ali korelacija sama po sebi ne ukazuje na, ona pokazuje da je nešto povezano, da, ali da li je uzrok ili posljedica, to se ne zna. Kako kažu, correlation is not causation. Yes. Tako je, da. I onda, onda smo htjeli vidimo da li možemo nešto jednostavnije, samo broj da povežem. Mm-hmm. I sa brojem smo blizu korelacije 70.07 nešto, ali je verovatnoća 0.051. Znači, mm-hmm, malo preko granice. Da. Ali to opet, zato što nemamo različite godine, se to različito finansira, pa nemamo dovoljno broj uzoraka jedne godine. Pa ono kad je bio COVID, nije bilo ništa, pa i tako dalje. Znači, ne postoji standardizovani proces. Pa ne postoji standardizovano finansiranje. To je uvijek bio problem u istraživanju komaraca, jer komarci su između biotehničkih nauka i medicinskih nauka. Mm-hmm. I onda niko, kad ne znamo prvo kome da u koju grupu projekata naš... Niko se ne smatra nadležnim. Da, niko se ne smatra nadležnim i onda naš projekat obično otpadne ili ostane u zoni sumraka i onda kad svi promovišu multidisciplinarne projekte, opet nas neće niko da pogleda, jer smo komarci, ne znam, to im verovatno misle da je sve poznato komarcima, pa tu ne treba ništa novo raditi. Da. Tako da su finansiranje naših projekata je bilo teško. I uvek smo radili zajedno i mi i kolege iz medicinskog fakulteta i veterinari, jer jedino tako možemo doći do nekih saznanja da. O prenošenju bolesti. Ne može niko od nas sam u svojim istraživanjima i sa svojim tipom istraživanja da dođe do nekog rešenja. E sad, pošto kad govorimo o invazivnim vrstama, verovatno je važno zbog same prirode problema imati neku vrstu međunarodne saradnje. Uh-huh. Dakle, kako izgleda ta međunarodna saradnja i onda predviđanje širenja bolesti kada su komarci u pitanju? Uh-huh. Da, međunarodna saradnja, naravno, naša laboratorija... Koliko su te predikcije tačne? Ili se pokazalo da su tačne? O tome ćemo da pričamo, da. Naša laboratorija je bila rukovodilac istraživanja na najvećem tada evropskom, možda i svetskom projektu VectorNet o komarcima. Bili smo ja sam bio zadužen za sve zemlje od Slovenije do Rusije. Wow, taj deo, jugoistočna Evropa, malo šire. I tu je naša laboratorija bila referentna laboratorija. Taj projekat je trajao 4-5 godina i mi smo... Kad kažeš naša laboratorija, na koju laboratoriju misliš? Na Poljoprivrednom fakultetu, tada se zvala Laboratorija za medicinsku veterinarsku entomologiju, a sada je to centar izuzetnih vrednosti, vektori i klima. Ok. Tamo rade moje koleginice i kolege. Tako da smo imali, i naravno i pre toga smo imali vrlo razvijenu međunarodnu saradnju sa... vodećim, mm-hmm, i evropskim i svjetskim univerzitetima, bili uključeni u mnoga zajednička istraživanja i postoje naravno predikcije širenja koje se prave na osnovu klimatskih faktora koji su prevlađajući na nekoj teritoriji i poznatih podataka entomoloških o prisustvu ili odsustvu. Znači, kad se gleda prisustvo i odsustvo, uvek su važni oni gde je neko radio i nije našao. Aha, znači, okay. Nule su važne. Nule, jer, da. Ako se za neku teritoriju niko nikad ništa nije radio, onda ni ne znamo ni da li ga ima, ni da li ga nema. Znači, ali kad je radio, onda znamo da ga tu nema. A to je opet bitno kada se poredi klima ovoga gde ga nema i ovoga gde ga ima. Možda ga nema što se nije proširio, a možda ga nema, ali to već daje više informacije nego da ništa nije urađen. Znači, kao nekakva referentna tačka. Referentna tačka, jeste. Te nule su uvek jako bitne. A što se tiče ovog drugog, jer to su modeli rasprostranjeni, to su neka vrsta statističkih modela, a ovi drugi mehanistički modeli, oni pokušavaju da naprave, da modeliraju životni ciklus komarca i da na osnovu toga kažu šta će se dešavati sa prenošenjem bolesti ili sa ovim sonom. E, za te modele je potrebno ono super precizno praćenje komaraca u prirodi. I ono standardizacija klopki, i intervali sakupljenja i tako dalje. Tako da smo mi pokušavali više puta sa dvonedeljnim podacima, to nikad nije bilo dobro. Znači, komarce skupljamo dva puta mesečno, svake druge nedelje. Mm-hmm.
onda smo pokušavali sa nedeljnim ponacijama, to je bilo već bolje, i onda smo dve godine radili dnevna sakupnja, znači svaki dan od 1. februara do 31. decembra smo mi skupili komarce. Sem januara meseca. Sem januara, to ne bi trebalo da se malo zagrao. Morate i vi nekad odmoriti. Da. Jeste, i svakog dana na istom mestu imali smo klopku koja je kružila, dve klopke su bile, druga je kružila u komšiluku. Koliko vas to radi, izvinite što te prekidam? To radi nas petor. Vas petor, okej. Nema odmora. Nema odmora, to je svaki dan skupljanje i tu smo dobili izmarene podatke koji se još radimo na njima jer još nije dovoljno. I videli smo recimo da temperatura dan pre sakupljanja ima najveći uticaj na broj komaraca koji će biti aktivni sledećeg dana. I da nagli pad temperature praktično tog dana, kada je temperatura tokom noći pala, ih zaustavlja. I oni će, treba im izvesno vreme da se oporavi, onda će opet sledećeg dana tek biti najezda. A ovaj dan poskada pa neće. I onda smo to iskoristili za model i dobili smo model koji je prilično dobro poklapanje imao. I ovde kod nas i u Crnoj Gori smo radili isti model za ovoga tigrastog komarca, ovde za kuleksa ovog, za kućnog komarca, u Crnoj Gori za tigrastog, jer su oni imali veliki broj podataka sa juga Crne Gore. Aha. 5 godina. Onda je moja čerka to uzela, napravila simulaciju na osnovu toga, na osnovu klime, promene klime za 100 godina unapred, i napravila mapu prisustva u severnom delu Crne Gore. Aha, okej. Okay. Onda smo mi uzeli tu mapu, pa po bojama birali mesta gde je mala verotnoća će se nastaniti, gde je neka srednja verotnoća, visoka verotnoća, i sledeće godine postavili klopke na ta mesta gde nikad nisu skupljeni komarci. Da. Imali smo 92% poklapanja sa modelom. Poklapanja sa modelom. Wow. Što je ono neočekivano dobro, modeli su obično 80% precizni, ali i 80 je fantastično, a ovo je bilo baš ono neočekivano. I sad počet sam pričam tu priču o dnevnim sakupljenju, zato što mnogi modelari koriste dvonedeljne sakupljenje. A mi smo onda iz tog našeg seta podataka dnevnih izvadili šta bi se desilo da smo skupljali dvonedeljno ponedeljkom. Naprimer, da. Naprimer. Da. Utorkom, subotom, da nismo imali kontinuirano, nego i dobili smo 7 dana, 7 različitih ovih i sezonskih aktivnosti, svega, da čovjek ne veruje. Da. Znači, oni uzimaju to kao zdravo za gotovo, dvonedeljne podatke i to stavio model, napravo fantastično. Modeleri su odlični, ali oni ne koriste dobre podatke. Jasno. Mislim, da. Koriste podatke koje imaju, a na osnovu tih podataka ono što oni dobiju treba uvek uzeti sa rezervom. Jer... Ko oni? Pa svi ti modeli. Modelari koji koriste takve podatke. Dvonedeljne ili čak i nedeljne. Mada nedeljne su mnogo bolje. Da, sada, još jedna stvar koja je važna, to je nešto što smo malo pričali pre nego što je počelo snimanje. Jeste, ako mi pokušavamo da razumemo kretanja i invazivnih vrsta komaraca, mi moramo, tu su sad ovi već ono modeli projektovanja ono budućnosti, znači mi moramo da razumemo ljudsku civilizaciju, mi moramo da razumemo ljudski transport, ljudske tehnologije, mi moramo da razumemo ono avionski transport, voz, trgovina, automobilski turizam, ne znam, ono low cost kompanije gde ljudi za sitne pare lete avionima, Airbnb-eve, razno razne, znači svakakve te neke faktore kojima čovjek ne bi inače razmišljao, ali ako hoćemo da razmišljamo ono epidemiološki, moraju, dakle, i ono pandemiološki, moraju da se uzmu ti aspekti u obzir, ali također mora još jedna stvar da se uzme u obzir, a to su klimatske promene. Yes. A da bi se pratile te klimatske promene, tu onda dolazimo do onoga što smo govorili, tu su satelitska posmatranja, tu su radari i tu su, kako sada, ajde sad malo da pričamo o tome, dakle, ako hoćemo napravimo predikciju, neku pretpostavku, dakle, potencijalnog širenja bolesti, evolucije same, šta se dešava, i same klimatske promjene utiču takođe i na cikluse i razmnožavanja komaraca i dostupne hrane tim komarcima i tako dalje i tako bliže. Dakle, hajde da vidimo sada
šta je svet u kojem smo živjeli ono 80-ih, 90-ih, šta je svet u kojem živimo danas i šta je, šta su predikcije za svet u budućnosti, kakav nas čeka i kakve će komarci imati uticaj na ceo taj ekosistem. Da, mislim, puno je tu sad neke stvari stavljeno, ali ajde negdje ispočeti. Da, sigurno svi su primetili da nije bilo toliko ni turističkih putovanja, a ni tolikih transporta robe i svega, životinja, između gradova, između država, između kontinenta i tako dalje. Znači, to je u porastu. Da. Ceo saobraćaj međunarodni je u ogromnom porastu, i brodski i avionski i tako dalje, što znači da postoji verovatnoća da bolestan čovek iz Mozambika doleti u Beograd, ili da čak bolestan inficiran komarac uđe u avion u Mozambiku, izađe u Beogradu i ubode nekog Beograđana. Ne. Znači, to su sve verovatnoće. To može se desiti i putem automobila, autobusa, karg, ovih kontejnera i tako dalje, na sve moguće načine. Mi smo nedavno, ja učestvujem u nekim projektima na Kipru i tamo je donet invazivni jedan komarac, Aedes aegypti, koji je još gor, mislim, još bolji vektor, a gori po nas od ovog obupikt od tigrastog. I mi smo ga našli pored aerodroma u Larnaci, jedno 500 metara od aerodroma. I nismo sigurni da li je došao avionom ili brodom, jer moguće oni imaju, navodno nemaju veze sa Majorkom, odakle je komarac stigao, avionske, ali imaju brodske. Znači, to bi trebalo unapred planirati. Za naše prostore, ja mislim da taj Egipt još ne igra ulogu. Koliko je on opasan? On je jako opasan, ali ranije je on bio prisutan u velikom broju zemalja Evrope, a ovde u delu Hrvatske, recimo oko Pelješca, pa dole prema Albaniji, tu je bio prisutan, Grčka cela, tamo je napravio haos što se tiče prenošenja bolesti. Kojih? U Atini, denge. Denge, ja. I veliki broj ljudi umro u Atini tada i onda je on koji tamo broj, 50, ja mislim da je oko 1000 ljudi, wow, da, umrlo, a ne znam koliko hiljada je bilo zaraženo. I znači ozbiljna epidemija. Ozbiljna epidemija i on se polako izgubio iz Evrope tamo posle Drugog svjetskog rata negde, beležen je tamo negde do 60-ih, 70-ih i nestao je. Zašto je on nestao iz Evrope? Spekuliše se da je možda zbog ovih, jer posle Drugog svjetskog rata je u svim zemljama bila intenzivna borba protiv malarije, protiv malarijskih komaraca. Da bi se ti komarci suzbili, koriste se neki, mi to zovemo rezidualni tretman unutrašnjih prostorija. Se prskaju zidovi štala i soba sa nekim insekticidem koji će da deluje nekoliko desetina dana, bar. Ti komarci borave tu tokom noći i tokom dana, slete na zid, pokupe dovoljno količinu otrova i to ih ubije. I Egipt ima naviku da bode unutra, unutar prostorije u spavaćim sobama i onda zbog toga se misli da je ta tretman, intenzivni tretman protiv malarije i malarični komarac je njega eliminisao. Ali on se zamolio Đuru da napravi analizu klimatsku, šta se dešavalo sa temperaturom i videli smo da je postoji baš u tom od periodu iz 40. 50. blagi pad temperature, možda za stepen ili čak ne toliko. Možda ga i to omelo da nastavi reprodukciju, pravi tropski komarac. Nije mu su potrebni. Ovaj tigrasti može da položi jaja koje su otporne na hladnoću i prezime. Ovaj ne može. Ovaj ne može. Da, da li se to desilo ili ovo drugo, ne znamo, ali on je jako opasan. Pojavio se prvo tamo u nekim delovima Rusije, pa u Gruziji, pa u tom istočnom delu Turske, pored Crnog mora, i krenuo je ovamo prema Evropi. I Majorka je bila, ga ima, i evo sad Kipar. Kada se pojavio na Kipru? Mi smo ga pronašli u novembru 21. A, okej. Okay. I tamo su mu uslovi dobri, ali još uvek ne raste broj nešto naglo. Tako da se mi obolelih? Nadam, ne, brojnsko marca još nema. Aha. Bolesti, ali brojnsko marca nešto nije eksplodirala. Tako da mislimo da još uvijemo šansu da ga eliminišemo, to, da ga redikujemo sa
sa Kipra. Vidjet ćemo, ali niko o tome nije razmišljao napred, niti razmišljao napred. Čak ne razmišljaju države ni o tome da naprave neke grupe koje znaju o čemu se radi i koje će pratiti komarce, bez obzira što se ništa ne dešava, ali uvek podaci, jer podaci istorijski su izuzetno važni ako hoćemo da vidimo šta će klimatske promjene da nam donesu. Da, da, da. Bez nekih 10-20 godina sakupljanja komaraca na isti način i tako dalje, ne može se reći precizno šta će biti sutra. A sutra neće biti sjajno, sigurno, mada je ovo to na Kipru smo videli da zbog onih visok, tamo su letnje temperature visoke i onda taj Egipte koji bi trebalo da ima krivu sezonskoj aktivnosti koja raste, počinje negde da raste na Kipru u junu, julu i završava razvoj u decembru, da bude to sinusoida. Međutim, on ima dve sinusoide, što znači da tokom najtoplijih meseci, a to su jul, avgust, tada uslovi nisu odgovarajući za Egipte. Znači, što se više... I komarci imaju neku gornju granicu. Znači, ako je previše toplo, da, ni to im neće jako prijati. Da. Znači, to sve zavisi od toga da li će negdje da bude pretoplo. E sad, da bi ublažili uticaj ovih toplih talasa u gradovima, prave se zelena ostrava, plava ostrava, ovo ono. Niko ne konsultuje, ili u malom broju slučaja konsultuje ljude koje znaju da to može da bude izvorište komaraca. Da, koji mogu da budu smrtonosni kasnije. Neki entomologe ili pa, stručnjaci za komarce. To se pravi onako, u redu je što se pravi, ali opet treba da ga praviti na način da ne bude izvor novog problema. Da. Amerikanci su u Kaliforniji pravili neki sistem za sprečavanje ovoga runoffa posle kiša sa ovih autoputeva u okean. Aha, dobro. I to su napravili kao sistem nekih cevi koje su dugačke 3, možda 5 metara, prečnika jedno 10 centimetara i skupljene su zajedno u grupi od jedno 100 tih cevi. I onda je dole voda i onda ta voda teče u te kolektore, oni ufiltrira se kroz pesak i tako dalje. I onda su videli da im je to fantastični izvor za komarce, ove tigraste i ove i druge. Napraviše sebi problem ljudi. U koje niko ne može da ubaci, mi imamo neke kao male ove, kako se zove, ne? Sipeće kašike, ove... Posude neke. Posude na drvenoj držci ili na teleskopskoj držci. A kao kutlača? Kao kutlača. I onda time gledamo, zaronimo u vodu i vidimo da li tu ima larva ili nema. Ovde ne može, pošto je promer cevi mali, a ovi ljudi što tamo su zbijaju komarce ne mogu uopšte da vide da li ima ili nema i onda moraju sve da tretiraju. On moraju sve, da? Da tretiraju larvicidom, da prskaju komarce i da ubiju larvu. Da. I onda je to tretiranje godišnje skuplje godišnje nego što je bila cena tog proizvodnja tih prečistača. Da. Napraviš sami sebi problem. Tako da tu svašta može se desiti. Znači ovdje će sad možda kod nas da bude sušno i toplo. Negde će da je bilo sušno i toplo. Pa ti si mi rekao se vide u Sahari da su ovi delovi koji nikad nisu bizili zeleni pozelenili. Saudijska Arabija isto ima takve prognoze. Da. To će komarci da iskoriste odmah. Da, tu se sad povezuju ovi satelitski i radarski snimci. Kako se oni uklapaju zapravo u ove vektore? Pa oni nam služe prvo za određivanje neću govoriti o običnim snimcima, nego satelitska observacija temperature površine zemlje, vazduha i onoga svega što zelene površine za te podatke su, oni su jako bitni za modeliranje klimatskih promjena. I na osnovu njih može da se izvuče, zavisi koja je rezolucija njihova, mogu se izvuku oni podaci koji su nama potrebni, a to je pre svega temperatura za razvoj komaraca sa tačaka koje nikad nisu merene fizički. Da. I to je jako bitno. Za mnogi koriste te satelitske snimke za modeliranje opet rasprostiranja komaraca tako što će analizirati procentualnu zastupljenost zelenih površina na nekoj teritoriji, pa će onda reći da je to pogodno za razvoj komaraca ili ne.
jako je teško registrovati satelitski sva ta izvorišta, odnosno mesta gde larve mogu da se razvijaju. Pogotovo kod ovog tigrastog komarca. To može da bude čaša vode sakrivena, negde zavučena. I, a opet, evolutivno njihove ženke, znajući da je šansa da to malo, duplja drveta u kojoj su odakle vode poreklo, ili čaša, ili kanta, ili šta, da je to uvek mala količina vode, koja može lako da ispari ako je temperatura vazduha velika, gde može da bude predatora i tako dalje, ona nikada, jedna ženka nikada ne položi sva jaja od svojih, ne znam, 100, 200 jaja koje će položiti u prvi, ovaj, u jedan taj recipijent, nego položi desetak na jedno mesto, deset, drugo, treće, četvrto, peto, i tako rasporedi rizik. Da. Odnosno, poveća šansu za preživljavanje. E, znam sekund, to nas sada prirodno vodi na sledeći segment, to su predatori. I stvar koju opet ljudi ne razumeju kada pričamo o komarcima i njihovoj ulozi u ekosistemu, ljudi su fazonu, ma brate, daj samo pobij sve komarce, oni su potpuno beskorisni za prirodu. Na početku razgovora smo negde pomenuli da su oni između ostalog polinatori, i to vrlo značajni polinatori. E sada, koju još drugu oni ulogu igraju u ekosistemu prirode, u tom ciklusu života, pored toga što su napasti koje nam izjedaju, piju nam krv i prenose bolesti. Da, oni su hrana mnogim organizmima koje žive u vodi, značajna. Spomenuo sam da u ovim sistemima velikih reka, gde se i ovi komarci koje zovemo flatwater mosquitoes, rečni komarci, recimo, da se oni javljaju u ogromnoj količini koji nijedan predator ne može da konzumira. Ali u drugačijim ekosistemu, ja gledam sad ovaj akvarijum ili neka bara manja, tamo je sve drugačije. Tamo M žive druge vrste komaraca, recimo kuleksi koji polažu jaja na vodu i neke druge vrste koje isto to rade. Tamo ima vegetacije, tamo ima riba, tamo ima insekata akvatičnih i tako dalje. I svima njima su larve komaraca odlična hrana. Oni nikad ne mogu da pojedu sve larve, ali i komarci drže u ravnoteži zapravo taj broj komaraca na to mesto. Na ovakvim mestima, pored reka, ne može niko da drži broj od predatora, broj u nekoj ravnoteži. U akvarijum, ovaj koji gledam sa svoje desne strane, ako bi bacili larve komaraca koji ima onih gupika, jer ima jedna gambuzija, ribica koja je slična gupikama, ona se koristi za suzbijanje komaraca. Ranije se koristila. Tamani, znači. Tamani onih jede u količinu. Znači, kad bi ubacili larve, one bi se slašću sve pojele. Tu komarci ne bi mogli da opstanu, dok sledeća ženka ne bi položila jaja, ali to nije to. Jasno. Te gambuzije su korišćene i čak i u Jugoslaviji za suzbijanje posle rata komaraca, ali su posle zabranjene čak i u Italiji, gde su se najviše... Zato što su same invazivne po sebi. Pa same su invazivne po sebi, onda se to ne bi širilo, to se... Koliko je ekosistem zapravo jedna delikatna stvar. Je isto tako, znači, eradikacijom nekih možda drugih vrsta povećavamo broj komaraca, zato što su one služile za tamanjenje tih istih larvi, je li tako? Recimo, ovaj zlatni karaš, on može dnevno pojede 1000 larvi. Da, to je ogromna količina, ali nedovoljna da spreči ono kad se javi milijardu po hektaru. Da, možeš. Onda nema toliko kraša. Može se slikaš. I onda problem je što su te obale, izlivni tereni su obično uvek onako obrasli travom ili vegetacijom u blizu ivice vode, tako da ribe ne mogu ni da uđu, a tu se onda larve komarice su najviše skoncentrisane do dubine od 50 cm. Kako stoje situacija sa vodozemcima? Oni ih jedu, ali opet ne. U Nemačku su radili disekcije žaba i ustanovili da su komarci ispod 0,1%. Znači nije 1% u obroku žaba. Kod lasta takođe nisu disekovali, skupljili su izmeti lasta iz lepih miševa i tu nikad nije prešlo više od 3% u ishrani. A to je verovatno zato što jedan komarac prosječno ima 3 do 5 kalorije, recimo. To znači da bi ptica neka srednje veličine trebalo svakih 10 sekundi da pojede jednog da bi zadovoljila svoje potrebe za hranom. Da, ima tog... I komarci, osim kad se roje,
kada može lasta da leti kroz roj, pa da u jednom, kada otvori usta, pokupi 10-15, oni više ne žive na taj način. Znači, oni se rašire, nikad nema njih puno, kao što ima lisnih vaši, koji su sitnije, ali one lete tako u rojevima, da. I onda, verovatno, nisam gledao lastu kako jede lisne vaši, ali verovatno ona prolazi kroz taj roj, otvori usta i pojede njih 20 u jednom zaloge. Da, da, da. Komarac je malo energije, da bi zadovoljio bilo od kojih ovih predatora. Kao što sam ranije već rekao, niko neće od njih da se osloni na puno hrane u toku 7 dana, u toku godine. To nije pouzdan izvor hrane, tako da... A drugi insekti? Drugi vodeni insekti ih jedu. 30 larvi dnevno, tako da, vodenih stanica koji ih baš jedu. Da, da. Svi oni jedu i oni mogu da drže balans u tim barama gde se ne javljaju ovi komarci u tolikom broju istovremeno. Da, da. E sada, poslednja tema. Suzbijanje. Suzbijanje komaraca. Koliko je teško to uraditi? Zašto to nije postignuto? Šta su problemi sa kojima se suočavamo? I kakvi su to sve inventivne metode bile? Uspešne, manje uspešne, neuspešne, propale? I kakve su to metode koje se planiraju, pošto ima vrlo zanimljivih? Da, evo, propale su te metode sa montiranjem tornjeva gde će se sklanjati slep, koji će služiti kao slonište za slepe miševe, koji će onda iskoreniti komarce. To je palo u vodu. To je pre nego što smo znali koji procenat u njihovoj ishrani oni sačinjavaju. Jest. Onda, problem kontrola komaraca je zapravo različito koncipirana u Sjedinjenim Američkim Državama i u Evropi. Različito je koncipirana zato što je tamo inicirana početkom 20. veka, kada je osnoveni razlog zašto je inicirana su bile bolesti. I onda su oni se borili protiv malarije, borili su se protiv virusa koje prenose komarci i to je zadržalo, to je zadržala, kako se to mi zovemo, komunalna preduzeća, to su ovo što su kontrolisane od države. Instituti za javno zdravlje, oni imaju posebne mosquito abatement districts se zovu i to su državne kompanije koje sarađuju sa univerzitetom, sa veterinarskim institucijama okolo njih, sa medicinskim fakultetom i rade sve na naučnoj osnovi i oni postižu prilično dobre rezultate. U Evropi je počelo suzbijanje komaraca. Ako zanemarimo Italiju, gde je bio izvanredan, uspešan program, opet vojska ga je uradila između eradikacije malarije pre Drugog svetskog rata. I onda je zamrlo suzbijanje komaraca posle tih rezidualnih tritavana malarije, da bi se ponovo tamo negde 60. godina razvila potreba da se ljudi oslobode uznemiravanja. Znači, nije medicinski aspekt i onda je to u različitim zemljama različito se razvijelo i u mnogim zemljama su privatnici preuzeli sektor suzbijanja komaraca i onda to samo po sebi ne može njihov prvi interes da bude da nema komaraca njihov, ili da ih nema manje ili više, njihov prvi interes je profit. Tako je. Interes ovih komunalnih firmi je da nema komaraca, jer oni su za to plaćeni. Da, da. Tako da oni uvek ima takvih firmi u Evropi, u Nemačkoj, u Francuskoj, Španiji, ali nije ih puno preostalo. Okay. I ja mislim da je to jedan od evropskih problema. Postoje rešenja za ove rečne komarce fantastična. To nije postojalo pre 20 godina, ali sad postoje i tu se može koristi se zapravo lasersko snimanje ovoga korita Dunava kad je jako nizak vodostaj i onda se tu dobija preciznost da se, ne znam, 3 cm su variranja konfiguracije terena. Terena, okej. Okay. I onda se na to ubaci vodostaj i onda pri svakom vodostaju mi možemo da dobijemo kartu šta je poplavljeno, šta nije, gde je ostrvce, gde nije ostrvce. To se ubaci u GPS navigaciju helikoptera i ovo tačno ide. Mi znamo gde već počeli smo, pravimo taj softver, ali opet predstavljamo finansiranje. Dubina vode do 50 se je najugroženije, tu najviše larve ima. Pilo dobije gde će tretira, tretira sa... Do 50 čega? Centimetara dubine dunova. Okay, okay. I
pilot tretira to sve što se vidi, ne mora, vodi ga ovaj navigator, GPS, da. GPS i tretira sa ovim endotoksinom jedne bakterije koja ubija uglavnom larve komaraca u vodi, znači izuzetno je selektivna, ima super efekte i problem tih komaraca je onda rešen. To je efikasnost preko 90%. Wow. Nemci to rade već 40 godina skoro. Okay. Uspešno. Ali smo, dakle, prekinuto su finansiranje za to. Pa prekinuto je i to, tu je uključeno puno ljudi, jer nisu to samo, te mape ne služe samo za pilote helikoptera, nego i za ljude koji su dole. I onda se angažuje veliki broj ljudi, pecaroša, studenata koji poznaju obalu Dunava, dobiju prskalicu na ređe i oni rade fantastičan posao tamo gde ne mora da leti helikopter, gde može da se priđe. Da. E, onda to uzima zaradu ovim privatnicima, jer to je, ne znam, 400 ljudi angažovano su zbijenju komaraca koji nisu zaposleni kod njih i tako dalje. To uvek su bili problemi. Uvek su interesne. Znači, interesne sfere su u velikoj meri, a nije sama nemogućnost efikasnosti. Nije sama nemogućnost. Pričamo o tim rečnim komaracima. Jasno, da. Kada uzmemo ove kućine, ovog Culex pepiensa i ovog azijskog direktskog, tu je mnogo, mnogo teže suzbiti. Zašto? Zato što, spomenuo sam da ženka neće nikad na jedno mesto da položi svoje jaja kod ovih tigrastih. Onda će položiti jaja na tako skriveno mesto da to ne može niko da nađe. Da. Najverovatnije niko, jer Romeo Bellini, koji je jedan od vodećih stručnjaka za azijskog tigrastog komarca u Evropi, i ja smo bili u Crnoj Gori u Radovićima, tražili smo vodu pored klopke, one ovi pozicijone gde ovi polažu jaje, u kojoj je bilo 2500 jaja za dve nedelje. I nismo našli. Wow. A oni moraju da su tu negde u krugu od 100-200 metara. Znači, jako je teško. To je nešto skrovito, gde ima neki mali otvor gde oni mogu da uđu, izađu, samo njima poznato. Da. Znači, to je problem. I kod njih su Italijani su kalkulisali efikasnost borbi i koliko šta košta, cost benefit. I klasične mele, te koje mi koristimo uglavnom u Srbiji, mogu da snize redukciju ovog, da redukuju populaciju ovog komarca svega 30-40%. To je ništa. Da. Ako se tome doda nešto što se zove od vrata do vrata, door to door, a to znači da ovi iz neke kompanije koje su uzbija komarce, njih trojica idu u kuću, jedan objašnjava ljudima da moraju da izruče vodu ili da stave mrežu ako neće da izruče, ili poklopac i tako dalje, da prospe tu vodu i tako dalje, da unište izvorišta. Drugi tretira šahtove koje ne mogu da se unište, recimo. Treći tretira odrasle u vegetaciji. To je jako sporo. Da, to je jako sporo. Ali to i skupo. I skupo, i to redukuje do nekih 60-70. A to opet nije dovoljno. To opet nije dovoljno. I sad tu se ubacuju oni sterilni komarci i to postiže redukciju do 90%. A sad sa sterilnim komarcima šta je fora? Idemo odmah na sterilno. Mislio sam da to je nemoguće njih suzbiti na klasičan način, zbog toga što su ta izvorišta jako skrivena. I ni najbolji, i oni koji se najviše trudi, privatni izvođač ili komunalni, jednostavno nije moguće pronaći. Jednostavno ne može da nađe. I onda, staništa, da. I onda ta redukcija koja se postiže na taj način nije zadovoljavajuća. I onda tu se uvodi tehnika sterilnih insekata, odnosno otpuštanje sterilnih mužjaka u prirodu, koji se pare sa ženkama. Ženke, pošto se pare uglavnom jedan put u životu, kad se spare sa sterilnim, njegove spermatozoidi neće moći da oplode jaja i neće biti potomstvo. I to funkcioniše najbolje kada je nivo komaraca nizak. Znači, treba koristiti sve ove mere da se smanji na 60-70, odnosno 30-40%, i tek onda primeniti Tek onda uvesti u tu populaciju sterilne. Uvesti u populaciju sterilne. I onda to vremenom može da skroz izbriše komarce sa tog terena. A ona činjenica koja je ustanovljena da mužjaci čekaju ženke na vodi je iskorišćena opet u jedne grupe, jedan moj prijatelj radi u toj grupi, da tog mužjaka koji je sterilan impregniraju, odnosno poprskaju sa virusom koji u vodi ubija samo larve komaraca. Ili sa ovim nekim regulatorom rasta koji je isto prilično selektivan i nije jako toksičan za vodu. I onda taj mužjak
traži dženku, nađe vodu, onu koju niko neće naći, sleti na nju, sa svojih nožica otpusti virus ili taj insekticid u vodu i poubija sve larve u toj vodi. Da ni ne znam. Pari se sa ženkom, potomstvo je sterilno i eto ga. Da. I to je prilično elegantno. Ja mislim da će to jedino, jedino što je do sada učinjeno, ja mislim da ovo jedino, od svega što je do sada učinjeno, mislim da ovo jedino ima ovaj. A gde će to da primene prvi put? To se već primenjuje u Brazilu i na La Reunion ostrvima. I kako se pokazalo? Odlično. Jer u gradovima, recimo u Beogradu, kad bi to primenili, onda ne samo da bi eliminisali ovog tigrastog, nego i ovog kućnog. Kućnog, da, da. E sada, u najvećem meru. E sada, pitanje za kraj u vezi sa time jeste da li zaista želimo da eliminišemo sve komarce? Ja bih rekao ne. Zato što oni su odlični regulatori. Evo, regulatori populacije ljudi, možda je malo nezgodno reći, ali oni regulišu brutalno, da, ali ni mi se baš ne razmnožavamo kontrolisano. A regulacija brojnosti drugih životinja, to je manje, malo manje brutalno, mada ja uvek volim da krenem od nas kao primjera, pošto svi gledamo nas kao neko najmoćnije, mada jesmo, najmoćnije stvorenje na zemlji, živo stvorenje na zemlji. U Australiji su koristili komarce da se reše zečeva. Zečevi su se prenosili, a komarci prenose neki virus miksomatoze koji, od kojih zečevi ugnjavaju, mm-hmm. i oni su to iskoristili. Da, da. Tako da oni regulišu broj, polinatori su, ne mogu sve pčele da opraše i što više polinatora, to bolje. Hrana su za mnogi organizme koji žive u vodi. Tako da ne treba ih iskorenjivati, mada njih nemoguće iskoreniti. Jer da, to sam zaboravio da kažem, kad smo radili, mi smo onda se, videli smo da ta kontrola baš ne ide sjajno, kućnog komarca, i onda smo analizirali rezultata koji su skupljeni 12 godina u Italiji, 10 godina u Srbiji, 4 godine u Grčkoj i 6 godina u Francuskoj. Da vidimo od čega zavisi broj komaraca godišnji i ti pikovi aktivnosti. I onda smo uzeli na svakom mestu, smo gledali teritoriju koja se ne tretira uopšte, teritoriju koja je blago tretirana 2-3 puta godišnje i teritoriju koja je jako tretirana više od 6 puta godišnje, i ustanovili da nema razlika uopšte između. Nema nikakve razlike. Jo, ala su žilavi ti komarci, ja? Yes, da. Da li, dva pitanja, da li jako tretirani tereni utiču na nešto drugo unutar ekosistema? Dakle, tretiranje hemikalijama, virusima i tako dalje. Da li utiče na ostatak ekosistema, na vodu za piće, na hranu, na biljni svet i samim tim taj dom, da li kreira domino efekat? To je jedno pitanje i sad zaboravio sam drugo. Ajde, dobro, ajde. Znači, zavisi od izbora tog preparata, odnosno da li će se biti neka hemikalija, hemijska substanca, ili će biti nešto kao taj endotoksin, bakterije ili nešto drugo. Ove hemijske substance naravno zagađuju vodu i zbog toga su mnoge već od njih, ove klasične koje su se ranije koristile kao larvicidi, zabranjene za primjenu u Europskoj uniji. Ostali su neke grupe ovih regulatora razvoja, pošto se smatra da one nisu, nemaju tako lošo uticaj, ali kod nas još uvijek je praksa suzbijanja komaraca iz vazduha, odraslih, a to su preparati iz grupe piretroida, oni su jako toksični po akvatične organizme, ribe i ostalo. E sad, koliko se oni sliju u vodu posle tog tretmana odraslih i o tome niko ne vodi računa. Uglavnom sve što je hemijske prirode i neselektivno je štetno za sve ostale organizme. Zbog toga se mi trudimo da uvedemo nešto što će biti visoko selektivno. Recimo taj toksin te bakterije koji je, osim larvi komaraca, ubio još neke larve hiranumida, ali ne u tolikoj meri. Znači, on u vodi deluje samo na komarce. U jugoistočnoj Aziji ga koriste i za tretiranje vode za piće. U Izraelu takođe, tako da nema negativnih efekata.
na čoveka, ni na druge žive organizme. A ono on kad, super... prođe, kad prođe onim vozilom, pa zadime... Da, to je taj neki piretroid, verovatno, koji je... Belim oblakom, ono, da, ceo blok, ono, da, ne vidiš... On ako uđe u vodu, može da napravi štetu. Ali, ali ovako ne. Ovako ne i verovatno u tim intervalima koliko oni puta često tretiraju odrast i nije šteta ni za neke veće. E, da, setio sam se šta je bilo drugo pitanje, a to je da li komarci imaju moć adaptacije? U smislu, ako ih tretiraš kao buba švabe, ne znam, kada ih tretiraš, znači imaju da vremenom postanu otporni na to, znači čim ih tretiraš i da onda mora da se kreira nova, neka, da se stvori neki novi naravno, način. Naravno, to se kod njih jako brzo razvija. Da, da, znači jesu, a? Da, da, jer i kod, oni su postali već rezistentni u Africi na ova sredstva koja su korišćena za iskorenjivanje malarije tamo, u Evropi na ove mnoge insekticide koje se koriste. Kod njih to ide relativno brzo, jer ja neću moći da iznenim tačan podatak za komarce, ali slično se desilo u Australiji kod jedne štetočine jednog leptira, čije gusenice su jele kukuruz ili ne znam šta u Australiji. Tamo se rezistentnost, znači otpornost na te insekticide koje su primenjivani, razvila za godinu dana. Znači, kod insekata je uvek jedan deo, ajde da kažemo 5 ili 10%, kao ona Gaussova kriva, pa imamo one repove sa strane, gde je 10% populacije drugačije od drugih. Znači, oni nisu toliko sposobni da dobro lete, oni ne mogu da polože, ne znam, 300 jaja, mogu 50 i tako dalje. Oni su lošiji od ovih svih ostalih, ali oni imaju gen koji će im omogućiti da prežive taj tretman. Da, mutaciju. Da, mutaciju koja će im kojim će ih učiniti rezistentni. Znači, ako jaki tretmani će da eliminišu 95% populacije, ostaće ovih 5 koji će polako početi da se adaptiraju i da se razmnožavaju i zamenit će onu prvovitnu populaciju. I onda su Australijanci uradili, ok, ajde vidimo sad šta će desiti ako prestanemo sa tretmanom. Vratila se ona. Znači, ni oni nisu svi ubijeni insekticidima, nego za sledeću godinu se vratila prvobitna struktura populacije. Znači, vratili su se oni koji su u boljoj kondiciji, više jaja polože i tako dalje. Kod kumaraca isto ide jako brzo. Jer pričali smo o tome koliko jaja polože, koliko generacija godišnje imaju, mutacije se time, šansa za mutaciju se umnožava, varijacije, postoje ogromne varijacije i to je osnov za evoluciju. Ne? Da, i onda znači, nećemo uskoro videti istrebljenje komaraca nećemo. Na planeti Zemlji, čak i da to želimo. Yes. Hvala ti puno na razgovoru. Molim. Bilo je zaista informativno i inspirativno. Sad znam mnogo više komaraca nego prema što smo počeli razgovor. Baš, hvala tebi. Da, to je to, stigli smo do kraja. Ćao. Ćao. Hmm.